u Granadi pre nekog godina zbog cunamija. Njih su sprečili Rusi koji su prvi pre svih došli i spasili Srbiju. Da li će Putin moći nastaviti oslobođenje Srbije, uskoro ćemo vidjeti. E, upravo mi je došao gost koji može ovim pitanjem počne. Doktor Dragan Petrović, videli smo se onomad, evo sad opet. E, Dragane, dobar dan. Dobro jutro vama i vašim cenjenim slušalcima. To jutro kod tebe, da si to rekao mom dedi sad. Aha, i ti navio uši na 6:15, jutro u podne. Da, vidimo, znoju si, ideš u neku, trčao si. Pa da, da, da dođemo ovde, tako da, izvinjam se što sam zakasio desetak minuta. Pa vidi, ovo je stvarno jedna elementarna nepogoda koja nije baš preterano specifična za naše krajeve. Ja ću iz nekih svojih znanja iz fizičke geografije, s obzirom da prve postdiplomske koje sam završio bilo su ekonomska geografija, ali sam eto imao dakle, pola ekonomija, pola geografija, ali sam se edukovao iz nekih stvari i ovako iza sebe, a imao sam tu štivu. Znači, mi imamo među Srbija, severna, dakle Vojvodina i ovaj deo Beograda, severna Šumadija, imamo među, a posebno Vojvodina i Beograd, imamo među najmanje padavina gotovo u Evropi. Mislim, to malo ljudi znaju. To je oko 500 mm na kvadratni kilometar, nešto za Beograd, za Vojvodinu oko 450, s tim da tamo onaj deo kod Subotice ide možda najmanje. Možda ne ni celi 400. Dakle, to je na ivici stepske klime, pošto je stepska klima, dakle, sa nekih 500 mm. Međutim, što je izuzetna pogodnost ovih predela za zemljoradnju, a mi inače imamo taj černozem, najbolju, najkvalitetniju zemlju na svetu za obradu u Vojvodini i degradirani černozem u Severnoj Šumadiji i Beogradskom kraju, to je, i dolini Morave, ovaj ušću, to je da su padavine u pravom trenutku. Dakle, najmanja količina padavina je u mesecima januar, februar, što je izuzetna pogodnost. Zamislite, recimo, u Mediteranu, da imaju mnogo više padavina, tamo pada januar, februar, a dobro, tamo je i drugi vegetativni pojas. Znači, kod nas su padavine rastu, najniže su u februaru, pa rastu u martu, pa još više rastu u aprilu, pa još više rastu u maju. Znači, ovo su neke uobičajene kiše, naravno, ne izbliza ovom kvantumu, ovo je elementarna nepogoda, ali to je neki ritam koji je, da tako kažem, normalan za naše, za naš ovaj, hidrografiju. I najveća amplituda, upamtimo, je u junu. Što znači da u junu su najveće padavine u godini, a mi smo tek u maju. Naravno, to ovo je jedna tendencija, ali ovo je elementarna nepogoda, ovo je nešto drastično. E sad, to je dobro za našu poljoprivredu, jer i to malo padavina što ima, u julu i avgustu nema skoro uopšte padavina. I tu smo slični polupustinskim oblastima. Kad baš treba da bude padavina, nema ih. Doduše, olakšavajuća okolnost kod nas nema ni u januaru i februaru, pa kad pada sneg, on pada, ali to je mala količina neke ovaj vlage, kao recimo za neke druga podneblja, da kad padne sneg, to sve prekrije i tako dalje. Dakle, to je dobro, mi imamo izuzetno povoljnu klimu, dakle, prosto naša klima nema te fenomene kao što recimo ima u Sjemeničkim državama u vanevropskom svetu, pošto Evropa ima najbolje klimatske efekte, sada ne držim predavanje o tome, iz nekoliko razloga, jedan razlog je što je to vrlo razuđen, tanak kontinent, dakle, dubina kontinentalnosti u Evropi je vrlo mala. Pogotovo u zapadnoj i srednjoj Evropi, već tamo u Rusiji je nešto veća, velika je udaljenost od morskih pravaca, a što je bliža blizina morskim pravcima, to je, da kažem, klima blaža, dakle manje su amplitude između najhladnijeg i najtoplijeg meseca, recimo primjera radi u Bretanji, recimo, koji je najzapadniji deo kontinenta, recimo u Londonu, recimo London je znatno severnije od Beograda, on je severnije od Budimpešte, recimo Pariz je u rangu Budimpešte, a London je još severnije. Recimo tamo je januarska, posebna, prosečna januarska izoterma, 4 stepena iznad nule, u Beogradu je nula. Sad nam objašnjavam neke fenomene koji utiču na našu klimu, to je negativan aspekt dinarskog masiva koji se prostire zapad istog i zatvara prodor toplog mediteranskog vazduha ka severu, pa tako recimo mi smo u rangu Liona, a imamo oko nula januarsku izotermu, recimo Lyon ima nekoliko stepeni iznad nule. Pariz, koji je znatno severnije zbog uticaja Atlantika, koji je blizu, ima 5-6 stepeni iznad nule. Pasti, to je ogromna razlika, znači u svakom trenutku prosekuju 5-6 stepeni, s time da i u tom slučaju oni nemaju izuzetne mrazeve,
za razliku od nas, gde mogu da dođu izuzetni mrazevi. Ali ukupno gledano naša klima, u odnosu na unutrašnjost Evrope, recimo u odnosu na Minhen, Nemačku, Austriju, Mađarsku, Češku, Slovačku, da ne govorimo o Poljskoj, Rumuniji, ovoj kontinentalnoj Ukrajini, Belorusiji, i tako da je neuporedivo povoljnije, da ne idemo do skandinavske te predave. Tako da naša klima nema takvih drastičnih ni poplava. E sada, u tom kontekstu mi imamo jednu prednost koja u ovom slučaju možda bude nedostatak sa aspekta morfometrijske strukture reljefa. Dakle, Srbija ima najpovoljniju morfometrijsku strukturu reljefa na Balkanu. Šta to znači? To znači da je visina reljefa u Srbiji u odnosu, recimo, na Bosnu i Hercegovinu, pogotovo u Muslimansko-Hrvatsku federaciju, u odnosu na Sloveniju, pa čak i neke druge, da ne govorimo o Crnoj Gori i tako dalje, Makedoniji, mi imamo predominaciju ravnica i predominaciju niskih pobrđa. A to su izuzetno povoljna predela za život čoveka, za izgradnju saobraćajnica, gradova i tako dalje. Kako će Crna Gora, koja ima samo oko jedne sedmine, šestine nacionalne teritorije ispod 500 metara nadmorske visine. Ne može ništa da se razvije, sve su planine i visoka brda. E sad. Sad dolazimo do ključa. Ta prednost u slučaju izlivanja reka može da bude, minus. Jer u Sloveniji i Crnoj Gori su beznačajne ravničarske površine, što je objektivno hendikep, ali u slučaju poplava i ogromnih padavina, taj naš ogromna prednost u slučaju neuređenja vodenih tokova, a ovde je očigledno slučaj ovome i došao sam do suštine problema, može da bude velika mana. Imao sam to zadovoljstvo da sam do pre 14 dana bio na jednom putovanju po Mediteranu, prvi put u životu sam išao u Španiju, zapadnu obalu Francuske, obišao sam ceo Mediteran. Dakle, od Genove do Nede, Valencije, sve autobusom tamo i nazad, proveo 8 dana tu i tako dalje. Šta sam mogu da vidim u severnoj Italiji koja, recimo u Padovi, mi smo jedva živi u glavu izvuku i koliko to pada kiša. Ovde drugo nije bilo, jer su bili drugi klimatski efekti, tako se zadesilo. To su tamo, recimo, imaju 4-5 puta više padavina godišnje od nas. Znači, tamo kad pada kiša, to je kao vodopad. Mislim, to stvarno moram da vam kažem. To je nešto neobjašnjivo, mi se to ne možda... Recimo, Crkvice, mesto u Boki Kotorskoj, ima najviše padavina na bližnom prostoru SFRJ Jugoslavije. To je oko 1800 do 1900 mm. Pazite, to je 4,5 puta više nego Beograd. Zamislite da tamo padne 4,5, pazite, ne za 30%, 450% više. I vi zaista kad odete u Boku, recimo, ili kad odete gore na Jadran u januaru, februaru, decembru, kad padaju, pa to je nešto neverovatno. Sad se postavlja pitanje, kako naša zemlja, uprkos tako izuzetno povoljni, pazite, ja sam održao malo predavanja, ali možda je dobro iz hidrografije i klime, ima takav problem poplava. Dakle, moje skromno mišljenje, dakle, s ovim znanjem koje imam, da, faktički, što je ključ u ovom slučaju, a to sam spomenuo Italiju, tamo kad odete od Venecije, Lido de Jesovo, idete prema Padovi, idete dole prema Toskani, to su, a to je sve ravno. More, znate da je Venecija faktički i okolina, da je pola pod morem. Moru, da. Tamo je takav sistem kanala. Ja mislim da sam ja bio najdosadniji čovjek u autobusu u tih par sati, kad smo išli od Venecije do Verone, stalno sam govorio opet kanal. Pazite, znate, imate reke, pa imate kanale ogromne, pa imate male kanale, pa imate manje kanale i to se super koristi da se obrađuje zemljište, ali preventivno poplava. I to se redovno čisti, znači, koja se to, naravno tu se prave ribnjaci, tu su paralelno odvojena jezera, to je čitava jedan hidrografski ovaj preder koji je neverovatno. Slično imate u Demočvarni predeo, ušću Rone, Pont-di-Gard, Perpignan, čitava ta oblast Francuskoj koja je potpuno močvarna. Dakle, oni sem azurne obale i vamo istočno od Marseja imaju neupotrebljivu obalu jer je to Nim, recimo, i tako da. To su sve močvare i tako tu se izlivaju reke. Tu ljudi rade melioraciju i tako da. Znači, mi smo nešto uradili u Vojvodini koja ima i tu prednost da ima velike stajaće reke, Savo i Dunav, a odmah da se ogradim, da u Vojvodini nisu moguće gotovo poplave. Dakle, tolika je mala količina padavina da zaista je teško zamisliti poplave i to se ponovilo i ovaj put. Sem rubnih predela Srema prema ušću Save, ovamo oko Šida, oko Sremske Mitrovice, tu nije bilo, nema uslova, znate. I onda, sa te strane, nemojte nekog da čudi što u Mađarskoj nema poplava. Prosto je toliki deficit padavina, a oni imaju i razvijene kanale,
da to ne može biti. Sad dolazimo do problema u zapadnoj Srbiji, koje je najbliže tom maritimnom pojasu, dakle najbliže ka Atlantiku, ovamo, gde količina padavina nešto veća nego u ovom našem predelu, gde sad mi sedimo, ne znam, Beograd i pogotovo vamo Vojvodina. Međutim, tu izgleda da nije razrađivan započeti sistem kanala, a i postojeći sistem kanala, uzmite veliki kanal, uzmite Dunav, Tisa, Dunav, to je, kažu ljudi koji se bave time, ja se ne bavim, kažu da je to zaparoženo, da je to zatrpano, da to par decenija i više nije obnavljeno. Dakle, potrebno je da se čiste korita reka. To ovde nije rađeno. Ja sad dolazim do suštine problema, ako ga treba tražiti u antropogenom faktoru, a uvek možemo naći izgovor od prirode. Priroda na našim predelima nije surova, u SAD-u, u Latinskoj Americi, u Anglo-Americi, u Australiji, tamo je priroda vrlo surova, ja sad ne bih objašnjavao, zato što su, ne, recimo ovde postoji golfska struja, to je unikatan slučaj. I ona ublažava te klimatske efekte u zapadnoj Evropi. Tako da zapadna Evropa kao neka staklena bašta, gde su najveći ti maritimni uticaj okeana, gde dolaze zapadni vetrovi koji nose vlagu i ublažavaju amplitude jesen-zima. Recimo za Engleskinje kažu da imaju predispozicije za najlepši ten, jer je razlika između najhladnijeg, najtoplijeg meseca 12-13 stepenja. Zamislite recimo u nekim delovima Azije, u Africi, u Severnoj Americi, recimo 50 stepeni. Dnevne amplitude umeju da budu po 30 stepeni. E sada, pošto mi, dakle, imamo te pogode, nemamo te tajfune, nemamo te orkane, nemamo nešto, imamo neka trusna zemljotresna područja, tu i tamo, to su retko, ali se dešavaju. Imamo određena klizišta koje opet čovek može da utiče i pozitivno i negativno, to je erozija zemljišta i tako da, to ne može se meri. Recimo, imate u Dalmaciji malo, recimo, Mlečani su posekli, ne znam, u par vekova drveće, i ispire se i nema više, gotovo. Oni to nisu radili kod njih, tu možda vidite kako je tamo lepa šuma u italijanskom tom Veneto primorju, a slična koja ima kao u Senjoj i Severnoj Dalmaciji. Dakle, kad se sve sabere, ovde, ako bi se usudio da preporučim nečiji tekst, a dobro je preporučiti tuđi tekst i ovaj čestitati nekome da na malom prostoru dao neku suštinu viđenja, to je tekst Lazanskog, izašao u subotu u Politici, koji su preneli i Srbin info i mnoštvo drugih. On tu analizira suštinu, on kaže, ok, te elementarne nepogode se dešavaju. Pre ili kasnije i logično se dešavaju, ne može da bude sve idealno. Čak i za naše, kažem, podneblje, koje ima jednu od najjačih umereno kontinentalnih klima u Evropi pa i svetu. Znate, pogotovo u Beograd ima mikroklimu koja je izuzetna, sad ne bih objašnjavao, imamo jedan jedini negativan faktor, to je košava, koja ovaj, ima poneku i prednost, pored niza nedostataka, malo pročisti taj vazduh i tako dalje. Ali, kažem, on tvrdi, a moje je da se složim, jer ipak mislim da je on jedan dobronameran vrhunski stručnjak iz tih oblasti, da se ovde videlo nedostatak bilo kakve civilne zaštite, teritorijalne odbrane, pa zato to i postoji za ove prilike, znate. I manjak ostataka naše reformisane, pod navodnicima, vojske, gde on kako kaže, a trebamo verovati, mi nemamo ljudski inženjerijsku jedinicu. Zaista, nije, zamislite recimo da neki čovek krvari i sad se nas kupi 50-60 i pokušamo nešto da uradimo. Pa naša znanja, realno, ne mogu da se mere sa jednim lekarom, bolničarema, kamo i vrhunskim hirurgom. Tako da, deluje dirljivo hiljade i desetine hiljada ljudi u Beogradu, u Srbiji, koji su pohrlili, što zaista ohrabruje, jeli, i govori afirmativno o našem narodu, jer su te nasloge meke okupacije, debilizacije, ne znam, ono što nam nameću, mente patologije, pivo, cigarete, sportska prognoza, razni oblici kocke, o kojima sam već govorio, da vi možete ući u zadnje 7, 8, 10 ili 10 godina u Srbiji, u bilo kakvu varošnicu, i vidjeti da se tamo, pored sveg rasula, sistematski otvaraju razne vrste kocke, sportska prognoza, SWOT, kazino i tako dalje. To se radi planski i niko mi neće reći da je to slučajno. Dakle, to je jedan element okupacije ove zemlje koja perfektno funkcioniše, nažalost, perfektno u negativnom smislu. Jeste. Ali, ta bliskost, ta duša našeg stanovništva se pokazala i ovom prilikom. Međutim, sa druge strane, deluje dirljivo, oni ne mogu, mi ne možemo, koje su moje mogućnosti, koje su mi one tvoje mogućnosti? Nikakve. Ja sam služio vojsku kao i ti, učestvovao sam u 2-3 rata, umem da upotrebljavam poluautomatsku i automatsku pušku i tako da,
dalje, ali ja nemam to znanje da ja mogu recimo da radim nešto iz inženjera. Znači, ja bih tu pravio neki haos, a kakve su moje mogućnosti fizikalno? Znači, potrebno je, oni koji nas uveravaju, godinama, setimo se Ljubodraga Stojadinovića koji je na jednom nestao negde, vojno-politički pro-NATO analitičar, pa imamo ovoga Dragišića, pa onda imamo ovoga Aleksandra Radića, jeste, ovaj, gde su oni koji su nas ubeđivali da je neefikasno da stotine i stotine hiljada naše stasale omladine, znači ti generacija, to je u zadnjih 200-300 godina, 1000 godina tradicija, kad im dođe vreme da služe, pa makar 6 meseci, prvo su nas ubedili da ne treba se služi godinu dana, nego 10 meseci, pa 8, pa 6, na kraju ne treba ništa. A jedna Švajcarska koja je neutralna, recimo, ide 3 do 6 meseci. A dobro, oni su nas ubedili sa obrazloženjem da je to skupo, da smo valjda mi prosečni muškarci ovaj, ograničeni da nešto doprinesemo u vojsci i da ovo vreme specijalaca, da šaka dobro plaćenih specijalaca će efikasno da uradi stvar. I pitao Lazanski, tu dolazimo do poente, gde su te jedinice inženjerijske? Evo mi se sećamo pre par godina kad je nadošla Sava dole, dole kod Dade i kada je trebalo da se napravi pontonski most. Kaže, vojska pravi pontonski most. Došlo nekoliko stotina, tad su bili na onom civilnom služenju vojnog roka, neki narkomani, ne znam, sede tamo, niko ne zna ništa da radi i onda su odustali. Nikakvog pontonskog mosta nije bilo. Ja sam već tada video da je to potpuno zamrlo, da je to potpuno jedna ovaj, da kažem, eutanazija vojske i to se najbolje videlo sada. Ja bih se usudio kao čovek koji može da da hipotezu sa određenim fondom saznanja, a i da negde pogreši, ali da to u prilike bude u tom pravcu. Posmatrajući druge trendove u zemlji, naša zemlja je faktički okupirana pod jednom vrstom meke okupacije. Tu ništa nisam rekao novo, ali od sila koje su nam najmanje naklonjene. Od angloameričkih sila. One nas tretiraju od prilike, evo, grubo rečeno, kao narod jugoistočne Ukrajine. Plus, minus, zbog nekih razloga malo blaže, zbog nekih malo oštrije. Malo blaže, jer mi nismo baš toliko blizu Rusiji, a malo oštrije, jer baš zato što smo udaljeni, oni mogu da primenjuju represivnije mere prema nama i mi smo za njih opasniji ovde usidreni daleko na zapadu u odnosu, ne znam, gde je Rusija, gde je Rusija, jugoistočna Ukrajina i tako dalje. Tako da oni to nesmetano rade i mi ne moramo sumnjati da potomci onih koji su se zgražavali kad je Oliver Twist u sirotištu tražio repete i zbog toga bio teško kažnjen jer je dečko u pubertetu i jako gladan od jedne ovaj, činije kaše, usene. Mislim da ljudi sa tim moralom, Marks je opisivao kako su oni zabljivali po 15-16 sati žene, decu, da bi se obogatili. Ja ne vidim zaista sad nikakvu bitnu razliku, jer oni kod njihovog stanovništva, evo imate da ne znam, 3% Engleza drži 60% nacionalnog bogatstva, još su drastični trendovi u SAD-u. To je prosto jedan grabežljivi mentalitet, jedan ciničan mentalitet ljudi koji vrlo malo obraćaju pažnju na svoje najbliže sugrađene i sunarodnike, a šta mogu da misle o nama koje tretiraju elementima dugog trajanja kao proruske imena, te mogli smo da vidimo kako tretiraju proruske imena, mogli smo da vidimo da su bacili, pa sad se ne zna da li je 200, da li je 50 ljudi izgorelo u Odesi, mogli smo da vidimo ljude koji skraču sa 4. sprata koji gori i ovi dole dočekuju i udaraju u motkama sa ekserom i ubijaju, dokrajčuju na licu mesta. To je neverovatno, to nije bilo u kanibalskim vremenima. Znači, mislim, prosto da takav jedan ono spadne čovjek, skoči, gori zgrada i povredi se sigurno teško dole. Možda mislite što ostane od njega na betonu i da sad ovi pritrčavaju i udaraju ga gvozdenim šipkama u glavu. To jako, jako, jako teško da bi mogao da podnese bilo koje ljudsko biće da posmatra, a da mu ne bude zlo. Ja sam bio tada, evo da kažem, u Nici i saznao sam, to je bio 2. maj i moram da vam kažem, prvo sam gledao CNN i ove na engleskom glavnom području, oni su izveštavali ovako. Evo, kaže, u Odesi, sad sam malo skrenuo sa teme, da spomenem, kaže, evo, u Odesi je, kaže, došlo do sukoba između pro-ruskih i pro-ukrajinskih, jeli, grupacija, i kaže, ima mrtvih. Pazite, nema ni jedan mrtav ovde, zna se sve, ali pazite, to je način izveštavanja. Onda okrenete francuske televizije i onda imate nekog stručnjaka tamo, sećam se gospodin, ogromnu mapu otvorio, i onda lepo objašnjava, evo ovaj istočni deo, ovdje su Rusi etnički, oni su se cepili, pošto ja znam francuski, faktički odlično, mnogo bolje nego engleski koji natucam, ali kaže, šta je onda sad sa Odesom, pita ga ova voditeljka televizije. Kaže, pa znate šta, kaže, u Odesi, tu je rusko jezično,
stanovništvo lojalno ruskoj pravoslavnoj, ukrajinskoj pravoslavnoj crkvi, ruskoj pravoslavnoj crkvi, kaže, pazite, ja sam to dobro zapamtio, ono nema nikakav nacionalni, ima nedefinisan nacionalni identitet. Pazite, znači oni su vernici ruske pravoslavne crkve i maternji jezik im je ruski. Ali po njemu ono nema nacionalni identitet, ono je, nije ni ruski nacionalni identitet, nije ni ukrajinski. Dobro, ja dozvoljavam njemu tako da misli, jer oni se po popisu, čak veći deo od njih izjašnjava da su Ukrajinci. I on ne ide, tu ima neko uporište. Je, ali je jasno da su oni nose ove georgijevske trake, jasno je da je to prorusko stanovništvo i da je ono federalističko. Dobro, ajde, neka mu to bude manje više oprošteno i onda ga pitaju šta je to bilo, on kaže... Pa evo, došli su, on je, da ne prenosim, mnogo korektnije to preneo, ali je vrlo važno da ova voditeljka, koja očigledno se ne bavi time, toliko insistirala na detaljima, da on je odgovarajući na pitanja ko je tu konkretno bio, ko je njih progonio, kojoj političkoj opciji pripadaju ljudi zatvoreni u tom domu sindikata, ili kako se već zove, oni koji bi jeste da je ona faktički jedan... prilično nemušt, ali uslovno rečeno korektan u odnosu na, ne znam, CNN i ovo, pretvorila u stvari na jedan ogroman put ka istini. I to me jako ohrabrilo. Znam da je Francuska jedna zemlja tradicionalne slobode i prosto gde su slobode u javnom mnjenju, pa ste nemojte zaboravite da u toj zemlji izrazito antiamerički predsjednički kandidati imaju jaku trećinu biračkog tela, radi se o gospodinu Melanchonu, na, kako oni voli da kažu, na ekstremnoj levici, oni su ono antiglobalistička levica, onda ga oni odmah tretiraju, i Marine Le Pen, koju kažu da je na ekstremnoj desnici, ona je samo jedna anti-euro, pa anti-NATO, ona nije toliko do kraja desnici, i oni imaju jaku trećinu biračkog tela, zajedno sa još dve, tri manje ove te ekološke i slično stranke, neokomunističke, ima tu nekoliko pokreta, ova dva kandidata imaju 30%, i onda vi ne možete sa takvim biračkim telom i sa takvom situacijom, ali ove dve trećine, tu nema nekih proameričkih ljudi, oni jednostavno nisu izrazito antiamerički, ali recimo birači socijalističke partije, koja je jedna vrlo manipulativna stranka, zato što ona, to se sad videlo sa Olandom, ona faktički izađe sa vrlo uravnoteženim stavovima, ali nikada ne razrađuje spoljnopolitičku koncepciju do kraja. I onda vi imate tabu uraza. Možda radi što hoće. I Hollande je kritikovao Kušnera, koji je došao odatle, onda je kritikovao Sarkozija za njegovu mi ćemo povući naše momke, ne znam, iz Afganistana. I onda kad je došao Čuto prvu godinu dana, nigde nigde bilo, i onda sad, naravno, mislim, ajde da se omah ogradim, nije čovjek imao ni prilike, jer je Francuska se država sa svojim problemima, on je imao dosta problema na svom terenu, jer je krenuo da oporezuje bogate, pa su ga napuštali, ne znam, neki glumci, ovo, ono, otišao je Depardije između ostalog u Rusiju, uzeo tamo ruski pasoš, ne možda toliko što on voli Rusiju, a evidentno ima simpatija, koliko da bi manje bio porezovan njegov kapital. Moje skromno mišljenje je to prilično korektno što je radio Van, jer je oporezovao što je čovjek bogatiji, to ga više oporezuje. Jel? Ali onda kada je došla sirijska kriza i posebno ukrajinska, on je tu otvorio karte i mi smo videli da je na naše zaprepašćenje Kejdosej i Pariz, a pre svega on sam, bliži nekim američkim stavovima nego što je to najbliži američki nosač aviona u Evropi, Velika Britanija. To je mnogo iznenadilo, između ostalog i mene. I ovaj, to u stvari govori da Amerika, koja sve više slabi s aspekta tvrde moći, da još uvek ima razvijen sistem obaveštajnih službi i lobiranja, i da recimo, vidite, kod nas, oni izađu na izbore, znači kod nas je totalno nepopularna ta neoliberalna ekonomija, Borko Stefanović, Tadić, afera Wikileaks, onda izađe Toma i Vučić i kritikuju tu ekipu i dobiju izbore. I onda na toj, a onda u stvari ovo što su kritikovali, oni primenjuju u nekoj modifikovanoj manje više varijanti. Tako je situacija izgleda i u Francuskoj na ovim zadnjim izborima, ali to pokazuje nemoć američke politike, koja više ne sme javno da istupa sa svojim stavovima, već mora da se kao kameleon kamuflira, i to je već, ja mislim, zadnji stadijum, jedan zemunica stadijum sve kasne imperije su se tako ponašale, slabila im je vojna moć, a jačo je taj... Ali vidite da su oni kao lisica sada i to recimo SNS, o tome sam govorio, funkcioniše da vi imate na nižem nivou potpuno dezinformisane evroazijski orijentisane, kontinentalno orijentisane geopolitički ljudi koji lajkuju Rusiji, Francuskoj, Putin, Nemačkoj, da. Kini, Indiji, mrze Ameriku, a da imate na višim nivoima SNS atlantističke kadrove, i da je sad samo ovu vladu nešto ublažila ova intervencija ruska,
kada je ovaj intervenisano u tom, a pazite, vi ako imate loše karte, vi ne možete sastaviti idealnu vladu. Znači, prosto oni koji su ušli u parlament je lošija mogućnost u odnosu na neke alternative. To je sad druga stvar, zašto ove bolje alternative se nisu bolje organizovali, ušli unutra, tu ima svega od objektivnih do subjektivnih faktora. Ali od ovih koji su ušli, onda su Rusi uspeli da izdejstvuju da SPS uđe u vladu, pa su izdejstvovali da Zorana Mihajlović ne bude ministar energetike, nego da, evo, da bude, da su i dali ovaj da bude ministar saobraćaja i tako dalje. Ali da kažem, da se vratim na ovo, tu se vidi jedna ophrvanost naše države, gde je angloamerički faktor koji je izuzetno nenaklonjen prema nama, toliko uništava državu, ali drži kulise. Dakle, sve što je iza kulisa je trulo. Dakle, ono što ne može da se ima uvid, a to su ključni mediji. Mediji ne pričaju o tome. Mediji nemaju zadatak, mediji su okupirani. Dakle, ozbiljni mediji u jednoj državi bi se bavili ključnim temama. Recimo, ja mogu da kažem da je jedna od važnih tema, nešto što saznate u svakodnevnom životu, nemate odakle da saznate, to znaju ovi naši slušalci koji imaju decu, da je drastično povećane cene dečije hrane, dečije potrepština. Evo moja, mislim, prosto za moju ćerku, recimo, kad gledam, ne mogu da se načudim koliko skaču te cene, i to je vrlo žalosno u jednom društvu koji ove tretira da je humano, da proizvođači te vrste proizvoda, da je elastičnost tražnje minimalna, ili morate za decu da imate. Prosto se pitamo, ako sa ovakvim primanjima koje su koliko toliko, eto, da snošljiva, jel, u mom slučaju, je, kako drugi ljudi uspevaju da gaje svoju decu koju imaju daleko manje sredstava, i to oni najbolje znaju. I mislim da tu dolazimo do nekih suštinskih problema, gde je zatvoren krug. Dakle, naša zemlja se ključno uništava, počeši od ekonomije pa nadalje, a da sredstva informisanja i okupacioni aparat ima zadatak da to prikrije. Da slavi Evropu i... A ne, oni sve drugčije predstave. Recimo, evo, mi imamo normalne medije. Normalni mediji bi analizirali, čak i u najorganizovanijim državama. One bi, gde su to nedostaci u ove vlasti, prethodne vlasti, da bi se moglo izbeći manje žrtve. Ovi mediji, koji u stvari okupacioni aparat, oni imaju zadatak da samo podižu pohvale ovom režimu, koji u stvari marionetski režim. Dakle, to je režim koji je postavljen od stranog okupacijonog sistema, sile koja nam je najnenaklonjenija, Amerike. Znači, to potpuno isključuje u dužem roku, a ovde je rengenski pregled čitave postoktobarske Srbije. Ulaganja u amortizaciju. Znači, neke stvari, razumete, znači, gde su ovde, pitao Vazanski, gde su ovde ti čamci, da li će ljudi, da kaže, ljudi da daju čamce i tako dalje. Pa gde je onda tu civilna zaštita, gde su tu specijalne službe predviđene za to, gde je naša vojska, gde su bezbedonosne policijske snage. Pa znači, Amerika, koja kao vlada našim društvom, onda to je vrhunac cinizma jednog okupacijonog aparata. Da li se sećate, 2-3 puta su dali neki čamac motorni, dođe ona njihova, bila je ova ministarka, žena je bila ambasadorka, zaboravio sam sad kako se zove, i onda se ona slika i ovi ljube ruke. I to je recimo kao neki u vreme neoliberalne prve ekonomije, onaj eksploatator što muči ljude, rade 17-18 sati kod njega, jedva leba i vode dobijaju. A onda da, ne znam, 10 šilinga tamo za crkvu ili za nešto, i dođu oni lokalni novinari i onda mu se zahvale ili mu podignu spomenik i ne znam i tako dalje. Tako, to je jedan vrhunac cinizma koji postoji. Je li ovo demaskiralo, ja pričam danima, ovde ne pada sneg da pokrije breg, ovo je u stvari demaskiralo ne nesposobnost sistema, nego prirodu sistema? Pa na neki način, ali samo delimično ih štite mediji. Znate, ja gledam po mojoj majci koja ima 81, ne znam koliko godinu, i ona žena ima višu školu, penzije, prosvetni radnik, ja pokušavam... I gleda RTS i Pink. A, ovako, dobro, sve gleda. I onda ona kaže, ja pokušavam da joj kažem neke stvari, a ona kaže, evo, sad su javili za one koji u ovim teškim okolnostima šire, ne znam, dezinformacije, bit će kazna. Te prosto postoji u toj populaciji ona konzervativna, ta starija, lakša manipulaciji je iz više razloga.
bez obzira što tu ima vrlo obrazovanih ljudi i tako dalje, oni prosto iz više razloga... Oni isto gutaju kjede. Oni su, što bi rekao moj profesor Đuro Šušnjić iz sociologije i religije, kaže, ribari ljudskih duša, tu se zaista može... Sjetite se da je Milošević imao vrlo veliko uporište među tom starijom populacijom. Starija populacija je konzervativna. Uvek za vas. I na neki način, i oni, pazite, ne idu na internet. Ne umeju da, moja majka, razumeš, ona ne zna recimo da uključi internet, iako ga imam, ne znam, 15 godina, ne zna da koristi mobilni telefon, nije interesovao. I vrhunski profesori, najveći živi akademici, da ne prenosi sad, ili ne znaju i ne žele da koriste ni internet, ni jedva mobilni telefon, to je prosto jedan konzervativizam. Tu ima i svoje prednosti, evo, i na kraju to izrači na neki način i tako dalje. Ali, sad da vratim, znači, oni dobijaju jednostrano te informacije, ali, pazite, okupacioni aparat je uspeo u jednom. Objektivan čovek kaže, ajmo da čujemo, pročitamo različite novine, pogledamo različite televizije, vidimo različite stavove i doresimo, ali nema različitih stavova. I ona razmišlja, čekaj, ako, kaže ona meni, eno ga, eno ga, kaže Vučić, eno čitava njegova porodica, eno ih na nasipu kod, ne znam, kod Šapca, ne znam, Umci, ne znam gde su bili. I moram da kažem da sam imao čast da upoznam moja porodica, znam vrlo dobro oca Vučićevog, izuzetno cenim čoveka, on je radio sa mojim stricem, bio je direktor Trezora Narodne banke Vojvodine, bio direktor za kadrovska pitanja, viceguverner i tako dalje, i moj otac se družio s njim, znači u njemu sve najbolje. Ali kažem, u ovim situacijama ta medijska slika je vrlo, vrlo moćna. Vi kad nemate mogućnost, ja ovde čak ne bi davao akcenat ni protiv gospodina Vučića, ipak on nije 14 godina na vlasti. Ako njega treba kritikovati, treba ga kritikovati što je revidirao svoje izuzetno kritičke stavove u odnosu na postoktobarsku Srbiju do te mere da je danas njegova pobeda na parlamentarnim izborima faktički pokriće, političko pokriće i nastavak postoktobarske Srbije u svojoj ontologiji. Znate što, ja ne verujem da on izabrao i gospođu Udovički. Nevjerojno da mu je pala na pamet. Vujović, ovo je. Da, da se setio, da se setio krasno. Jednostavno, znači, ne verujem. Mislim, ne mogu da poverujem. Zašto bi on, pored svojih kadrova, pored toliko ljudi u 20 godina sa kojima, ja znam mnogi ljude iz SNS, a to su odlični ekonomisti, imate Bojana Dimitrijevića, bivšeg ministra, koji je izuzetan ekonomista. Evo, ja sad čitam skoro svaki dan njegovu, pošto je završio mikroekonomiju na ekonomskom fakultetu, a i magistrirao industriju, dakle mikroekonomiju, čitam njegovu makroekonomiju sa Fabrisom koju je napisao. To je vrhunska knjiga, udžbenik, ima jedno 800-900 strana i tako da, on je vrhunski stručnjak, imate Đeletovića, imate ovog Stojimirovića što je bio predsednik opštine Voždovac, mislim predaje na jednom privatnom fakultetu, Ljubiša Stojimirović i tako, sećam se 2008. kad su ubili onog Panovića, pa smo policija zavela jednu vrstu vanrednog stanja, pa smo došli on i ja dodržimo neki govor, pošto mislim, čovjek imao hrabrosti i tako dalje, stari radikal i tako dalje, ostao tu SNS-u, zato što je prijatelj sa Tomom Nikolićem. Često taj personalni imena to odluči da li će neko od njih i tako dalje. To znači, ima vrhunskih ekonomista, imate Binguca, doktora ekonomije, koji je, recimo, sad stavljen za ambasadora u Podgoricu. Da li on mogao bolje da se iskoristi? Sigurno je da je mogao bolje da se iskoristi. Sigurno da je neki od, recimo, ljudi koji su poreklom iz Katunske Nakije, iz takozvane Starece. Ali, pazi, ne možeš reći da je Stefanović iz sela koji za su nametnuti Vučić spolje. Pa, ovako, objektivno, ono što je voleo i pokojni Đinđić, koji je Đinđić imao svoji kvaliteta, ali je nekako voleo tu klinčariju, tu omladinu, koji su mnogo mlađi od njega, i da je on autoritet za njih, znate. Tako je on gurao, pokojni Đinđić, imao je tu mladu ekipu. Čedu, joj. Pa, gurao je ovoga Vesića, recimo, i sada nabrajamo Bajeca, Vusanovića, dok nije osilio se, pa mu bio protiv kandidat i tako dalje. Imao je taj vračarski lobi, Radmila Belića, mog školskog druga koji je sad srećno oženjen u Grčkoj i tako dalje. Dakle, prosto, znate šta, čovek se nađe, koji je političar, to je donekle razumljivo, on je u strahu. Ceo život je uložio da napravi neku stranku. Recimo, taj isti Đinđić je preoteo
miljenik Mićunovića preo tom u stranku. Da, da. I onda on sad razmišlja, čekaj bre, ako ja budem uzeo mnogo jake i sposobne ljude tu oko mene, neko njih će isto da poželi da možda i mene preotme, kao što sam ja preoteo Mićunoviću, pa opet Vučić je preoteo, ne znam, Šešelju, a i u odnosu na Tomu Nikovića nije bio baš tako maksimalno podoban kao što se to čini, bilo je tu Varnica i tako dalje. Tako da, on prosto ti sistemom razmišljanja, to je ta stara priča, kaže, kako napreduje nauka, kaže, profesor univerziteta uzme gupljeg od sebe da bude asistent, pa ovaj uzme gupljeg od sebe da bude asistent, pa tako u krug i ne znam u nekoj generaciji, jedan bude toliko gup da uzme pametnijeg od sebe da bude asistent i tako napreduje nauka. Dakle, moramo tu... na pauzu, samo moram jedno pitanje ti postavim pre pauze. U cijeloj priči, jedino ja u Srbiji pitam neke stvari. Samo iz ovoj. Prosto sam u situaciji da pitam, nalazim se na relativno slobodnom mediju, pa mogu to da postavim. Sažem se. Ovo je demaskiralo mnoge slabosti, ajko nema vojske, nema helikoptera, sve moramo da očekamo iz inostranstva, pomoć i ono. Marionetska država. Marionetska država. Ja se pitam, ti si, vidim, poznaješ ekonomiju dobro i završio si. Jeste. Prvo pitanje, jer imamo mi u ovoj zemlji robne rezerve i drugo pitanje, imamo budžetsku rezervu za ovakve situacije. Jer ako se od građana traži svaka pašteta, ja se pitam, jel postoje robne rezerve? Vidite, ono što, ja sam rekao da Vučić ima kao pojedinac dobrih strana, ima i loših strana, ali u celini da to nije ni crno ni belo, da je to ipak jedan nadprosečan političar, sem jedne boljke koju je stekao zadnjih godina, a to je da je on dobrim delom podređen angloameričkoj politici koja nam je najmanje naklonjena. E pa pazite sad ovo, bitno degradira njegovu poziciju. Ja sad ne mogu da idem u to da je crno belo, ali među njegove bolje osobine je da je on onako ogroman, on ima tu socijalnu inteligenciju, mase, gomile, pričaju da je on bio među vođama Zvezdini navijača u adolescenciji i tako dalje, on onako, pazite, on je 2.04 visok, to je neverovatno i široki u ramenu, ogroman je, sve ogromno oko njega. Otprilike, on je isti Šešelj, o tom ljudi ne znaju, oni misle da su Toma i on slični, nije, Vučić je desetak santimetara viši, mnogo teži, to je potpuno drugi tip, Toma je taj vitak tip atletičara, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovo je jedan gromadni čovjek, kad se nađete pored njega, pogledajte na snimcima. I onda on ima tu psihologiju dominacije nad drugim muškarcima, kao neki intelektualac koji eto je završio fakultet, vrlo ubedljivo, završio i specijalizaciju u Londonu i tako dalje, da on dominira na tim polu svetom, dakle ljudima koji su potpuno neobrazovani, pa onda on voli da kaže onako mangupski nekoliko rečenica na perfektnom engleskom, jeli? Da. I onda tako malo ostavlja utisak, znate. I on apsolutno ima razrađenu inteligenciju kako da dominira na tim polu svetom, znate. Da se, u tom smislu. On obožava da se pojavljuje sa tom bivšom radikalskom populacijom, gde je okupacioni aparat inače najtanji. Znači, nemojte zamisliti jednoga Dragoljuba Mićunovića ili jednog Ljubodraga Stojadinovića koji se plaše da izađu iz centra Beograda, da idu među masu ljudi u nekom selu i tako dalje. Znači, on ima tu i Šešeljevsku školu. Šešelj kad uđe, kaže na vrata, već je od vrata, viče ova muma i tako dalje. On ima te neke elemente. Znači, nažalost, to je jedno ponašanje koje ide od datove, koje ima uspeha sa tim slojevima, ali euroatlantska geopolitika, i to je naš problem, razumete? Džabe, ti možeš budeš najpametniji da sprovodiš njihovu politiku. Gledajte sad, u tom kontekstu on je idealan, jer on zaista to dobro radi, da ide u neka sela, da se pojavljuje tamo sa nekim ljudima, da pita za zdravlje neke babe. Što ja kažem, nije 2-3 godine sazvao naš savet za međunarodne odnose, da. Ali je stigao da ode, ne znam, u Ripanj, u Resnik, da se vidi ujutru, u 5 sati ujutru s nekim lokalnim. To je prosto deo te jedne, da kažem, demagogije. I ovaj odlazak na teren je njegova jača strana. Ima ogromnu energiju, ima ogromnu volju. Sugestivan je, energično deluje, na momente agresivno i tako dalje i tako dalje. E sada, a šta je njegova u tom, inače, za njegov boljem segmentu, gde on odličan predsednik izvršnog odbora, jer svaka se ranije razgovarao sa njim, on do najmanjeg detalja zna svako selo u Srbiji da pokaže na karti kakva je snaga SNS-a, ko su tu, to ima pamćenje, neverovatno, to se mora priznati. E sad, on ima jednu patetiku, da banalizuje stvari, znači, prosto, mislim, neke stvari su banalne. I to može da ima u okviru demagogije neku prođu. Znači, recimo, ako mi sad umesto da razgovaramo da je ekonomski sistem loš,
Zato što prosto makroekonomija na neomonetarističkoj teoriji koja zanemarljuje elementarne kenzijanske elemente, LM krivu, IS krivu, ravnotežu, ADS, AS i tako dalje, i koja se bazira na jednoj propaloj u svetu makroekonomiji, on će da kaže, pa ne, mi ćemo da uhvatimo one koji kradu i mi ćemo da uzmemo automobile, nek funkcioneri nemaju rotaciona svetla, pa to nema veze, to je kap u moru, to su banalnosti. Da. A on ima, on to može da bude prednost, može da ima nedostatak, međutim, kažem mu tu svu banalizaciju, dajte, dođite, koja apeluje na solidarnost. Kaže, on ima tog iskustva grupnog, kolektivnog, tu se jasno vidi da ovde nikakve ozbiljnije koncepcije nema i da on ima delimičnu odgovornost jer je dve godine na vlasti, ali da ovde možemo videti ukupan presek čitave post-oktobarske Srbije, da na onih podataka koje ja nedvojbeno znam, a to je da mi danas imamo oko 30% zaposlenih u industriji iz 89. godine i nepunih 40% industrijske proizvodnje iz 89. godine, da to nema ni jedna zemlja u Evropi, i kako bi citirao autore te analize iz Akademije nauka, koji su u istom neoliberali, dakle tu im ošte ne odgovara, oni su morali da priznaju da takva devastacija ne postoji ni u afričkim zemljama, ni u posle dugotrajnih etničkih i međudržavnih ratova koji su tamo svojstveni, ne znam, 50 godina ratuju, ne znam, Nigerija ili Kamerun oko Biafre i tako dalje, popet nema te destrukcije, ili ne znam, Sudan i tako dalje. Tako da, mi imamo koncepcijski problem u post-oktobarskoj Srbiji, a to je, ja bih opravdao u jednoj rečenici, on se ne može u jednoj rečenici opravdati, ali mislim da je prvi razlog tome što smo mi okupirani od Angloamerikanaca koji su nam najmanje naklonjeni i koji pažljivo vuku poteze ka uništenju ove zemlje, i to vrlo sposobno, perfidno i uspešno, na našu veliku žalost, rade. Idemo na jednu pauzu, sa vama smo ponovno za nekoliko minuta, Vekić je pustio neki tradicional, jesi spremio ono? Ono, nešto kao... okej, ajde idemo. Srbije. Snaga naroda. RS. 361-5361. Pozivni za Beograd 011. Ne, Srbije, kao što znate, ako ste pratili emisiju, moj vaš današnji gost je dr. Dragan Petrović, pričamo, počeli smo o ovih poplava i kako se država snašla u svemu tome. Hteli smo, evo, mislim da si treći put gost, od kad smo dogovorili neku ekonomsku temu, pa nikako, samo se nešto dešava, pa ne mogu sad zbog ovoga, ali hajde, postavimo i ovo pitanje. Pomenuo si ovaj neoliberalni koncept koji je svuda preminuo. Ja imam utisak da on danas u svetu postoji samo kao eksportni proizvod, da one države koje... Potpuno se slažem. Jedan od naših najvećih živih ekonomista na ex-jugoslovenskom prostoru, a u isto vrijeme toliko podotvoran čovjek da jako mnogo piše, i po nekoliko knjiga godišnje, on piše monumentalne stručne knjige, to je Slobodan Komazec, on piše recimo knjige jake, stručne i tako dalje, ali onda napiše, paralelno sa time, izdvoji nešto suštinsko za širu populaciju. I nije, ne mrzi ga da napiše na 50-60 strana neki siže o tome i u nekom velikom tiražu, i on to deli ljudima. Nažalost, on ipak nije u situaciji da ide u velike medije, a sa druge strane, malo je, i on, da se usudim da ga kritikujem, mi je prijatelj, mi smo objavili jednu zajednu knjigu, malo je tu konzervativan, jedva je prihvatio moj savjet da ima svoj sajt, dakle, ne ide u neke komercijalne stvari da se to malo više plasira, to štampa u manjim tiražima, stalno radi promocije tih knjige tamo na Novom Beogradu, u Domu kulture Studentski grad. Jeste da je Miloš Nežević je jedan vrsta brenda za nas intelektualce, ali znate šta, možda bi Komazec mogao da postigne, on sigurno da hoće da ima promociju neku najveći sala u centru grada gde bi mu došlo više ljudi. Kažem, on jednostavno konstatuje u svojim istraživanjima, njega bi izdvojio jer je, kažem, najveći živi stručnjak za financije,
i za makroekonomiju, za bankarski sistem, sigurno. Ona ime tvrdi da je, analizirajući neomonetarističku teoriju, Friedmanovu teoriju, šok terapiju, kako god hoćete, to je ta neoliberalna ekonomija koja je u formi koja je primenjena na bivše socijalističke države, se zove šok terapija i tako dalje, a tamo se ona zove neomonetaristička. Postoje neke razlike. Ona je, to je kao recimo, kada biste vi imali dobar automobil, recimo, kao što zapadne zemlje imaju njihov ekonomski model, koji je jako dobro napredovao sa neokenzijanskom koncepcijom. Sve negde do, recimo, 80-ih nekih ili 90-ih godina. I onda imate zastoj, ne znam, razje i vi hoćete da kurbom pokušate da malo razmrdate taj inače dobar automobil u kojoj palite na isti način održavate i kaže evo danas je mraz, on neće da upali, ajmo da probamo kurbom da ga upalimo i on upali, jeli. I onda vi sad da svi u svetu isključivo samo kurbom ovaj, pale motor, koliko bi trebalo vremena, to je neefikasno i tako dalje. Tako da, kažem da je neomonetaristička lepeza u ekonomiji kao jedna, da kažem, šok reakcija u jednom trenutku dozirana i to samo za te najrazvijenije zemlje. Kažemo, malo da ubacimo i neki drugi koncept, da malo jer je usporio rast sa keynesijanizmom, jer je bio zasićen taj trend, ali vi sad to da neselektivno preporučujete kao isključivi lek drugim zemljama sa drugim konceptima, to je pogubno. Naravno, to nije nikakav rezultat naivnosti Angloamerikanaca, već razlog da oni nameću drugima nešto što ne žele sebi. Već sam spomenuo da te sile rovare preko svojih obaveštenih službi, nevladinih organizacijama u svim zemljama sveta. Da u svim zemljama sveta faktički imaju svoje političare koje plaćaju i koji su rezultat koordinisanog delova njihovih nevladinih organizacija, obaveštenih službi i tako dalje. A da jedino kod njih oni primenjuju jedan, rekao bih, po italijanskom fudbalu katanačom model koji čuva svoj gol, a to je da imaju samo dve političke stranke, postoje i drugije, ali ne mogu da se uključe u politički sistem jer je on toliko neliberalan, traži toliko mnogo finansijskih ulaganja. I da, ne mogu, samo dve stranke postoje, da. A oba dve kontroliše njihova služba državne bezbednosti, njihovi sistemi koji se nikada ne menjaju, sem personalno gore na vrhu, da, i tako dalje, tako da su to u stvari zemlje koje imaju vrlo malo nešto sa suštinskom demokratijom, ali zato koriste demokratiju. I onda ja se zaista ozbiljno nasmejem kada pročitam u novinama njihovih eksponenata da recimo Rusija ili ne znam Francuska ili Nemačka prevashodno deluju putem meke moći, obaveštajnih struktura, svojih nevladinih organizacija, barem što se tiče Rusije, to je toliko skromno, sem nešto malo obaveštajnog sektora, da nekad ispada i pomalo komično, da nije tragično. To se može videti i situacije Ukrajine, koja je kazneni prostor Rusije i ide se pro ruske snage, zaista dosta dobro drže, ali dalje sam utiska, koga interesuje može pogledati, skoro svaki drugi dan izađe neki moj tekst u tom pravcu ili na Novom standardu, koga opet obaraju, što opet... Primetio sam. Opet obaraju, sad po drugi put i to traje po 7-8 dana, ili recimo na Srbin Info, ili danas će biti objavljeno na Vidovdan. Ja zaista sam jedan od retkih koji tu pokušava da, ne mogu da kažem, objedini na taj način, to je suviše mali uticaj, ali koji sarađuje sa svim nacionalnim tim glasilima, portalima, jer poznato je da Vidovdan i NSPM uopšte međusobno ne komuniciraju, da se teško optužuju, a da ja naizmenično ponekad objavim kod jednog ili drugog, da stalno objavljuje na Novom standardu i da stalno to prenosi Srbin i tvoj i tako dalje. Ali te pita jednu stvar, pošto ti pričaš neokenzijanski, kenzijanski model, Friedmanov model, za običan narod. Ja sam sve što znam o ekonomiji, ono što sam učio iz političke ekonomije. Da, što nije malo, što inače nije malo. To je krovna nauka za ekonomiju. Ti si završio političke nauke, ti si imao 4 jaka ekonomska ispita, na prvoj godini političku ekonomiju, onda ekonomiju Jugoslavije, onda imao je kod onog... Pa imao sam veselinomije, recimo. Jeste. Da, ali neka znanja se tu... Međutim, meni sad, u tom sklopu onoga što ja znam, nikako ne ide u glavu. Dobro. Onako dripački, možda ja nešto promiče, ali onako dripački, meni nikako ne ide u glavu. Kako ćemo mi da trošimo manje
da nam bude manja potrošnja, a da nam raste proizvodnja. Ja to nikako ne mogu da dovedem u vezu. Kakav je ovaj model štednje gde ćemo manje trošiti, a istovremeno oživljavati proizvodnju? Ja uopšte ne vidim tu spoj. Već sam rekao da, nažalost, zbog nametnutog modela koji je pogrešan, kod nas ne postoji nikakva ozbiljna demokratija, ni pluralizam, posebno među, ne među stručnjacima. Tako da je nemoguće za naše podneblje, za našu zemlju koja je okupirana medijski na svaki način, da se nađe u jednom studiju neki od naših vrhunskih stručnjaka koji su u istom u opoziciji prema ovom modelu. Ovi su to fini ljudi, pa ne idu sad, ne znam, da štrajkuju ispred Skupštine zato što im ne dozvoljavaju za to. Oni se ne slažu, naravno, to ljudi ne znaju. Tako da od 10 naših vrhunskih ekonomista, 9 se izrazito ne slaže sa ovim konceptom. Sve Mađara, a Mađar je tu negde pola-pola. Čas se slaže, čas se ne slaže, više se slaže. Tu sam primetio kod njega, ostavljeno. Da, jeste, ali on vidi da je to promašaj i tako dalje. E, vidite sad o čemu se radi u nekoliko rečenica, se skoncentriša na suštinu. Do negde velike ekonomske krize u svetu 20. godina 20. veka, znači ona kriza u Americi, postojao ovaj konsenzus kod stručnjaka prakse u svetu da je liberalna ekonomija, onako kako su je definisali, dakle, slobodna ekonomija, Adam Smith, David Ricardo i tako dalje, da su oni toliko super da se stvari stavljaju, da će lešći na svoje mesto, da država tu ne treba da se meša i državna uloga treba da bude što manje. Istina, nevidljiva ruka tržišta. Istina, to nije smetalo SAD-u da formira centralnu banku još pre Prvog svetskog rata i tako dalje, ali uglavnom je ta neoliberalna, odnosno ne liberalna, to je bila baš liberalna, kako su je definisali uz pomoć i ponašanja ljudskog, kako su je definisali, recimo, Mill od engleskih teoretičara, utilitarizam i tako da, to je prosto bila jedan opšti trend slobode, neki, koji je postojao, ali koji se u praksi svodio, praksi, ono kao što znamo, imali smo tu prvu akumulaciju kod Marksa, socijalna država skoro nikakva i tako dalje, ali su neki rezultati u ekonomiji postojali. Posle velike svetske ekonomske krize, kada je Keynes intervenisao sa svojim velikim javnim radovima, ja ću podsjetiti da evo sada, posle 2 godine na vlasti, Jorgovanki Tabaković je prvi put palo na pamet, što do duše nije njen sektor, ali je lepo što je rekao, da bi neko mogao da organizuje javne radove. Naravno, ona je to rekao u vezi demagogije, da eto Vučić se pokazao na terenu kao neki lider, jer uvek oko njega se može od tih, ne znam, 400.000 članova SNS-a, koji se pojave u ogromnom broju kad treba nešto da se deli i tako, da se pojavilo par hiljada i sada ovde. Ja, ona je rekla kako je to veliki uspeh, jel, i ja se slažem da on ima više sledbenika među omladinom, među tim aktivistima, nego što ih ima, ne znam, Dragoljub Mićunović ili Čeda Jovanović i tako dalje, ali da nije poenta u tome, i onda ona na bazi toga da to pohvali, rekla, pa evo, mi bi mogli da pravimo javne radove kao da to nije smisio... Kao da to nije smislio u jednom ozbiljnoj formi Roosevelt, New Deal, Keynes i tako dalje. Sad tu dolazimo do suštine da je Keynes napravio jednu doktrinu koja se bazirala na tome, on je bio engleski ekonomista koji je dobio polemičku titulu zbog te uspešnosti, koja je zaista se pokazala vrlo uspešna, njegov koncept se zvao keynesijanski, a svi teoretičari u tom pravcu koji su dominirali decenijama iza toga, pola veka iza toga, su se zvali neokeynesijanci. Oni su i danas vrlo jaki, ja jako nisam prevashodno ekonomista i da sam dajem prednost uglavnom neokeynesijanskom modelu, smatram ga, svaki ima neke prednosti i nedostatke, mislim da on ima najviše prednosti. On je pošao toga da liberalna ekonomija i stihijsko tržište neće vršiti pravilnosti, nego će vršiti negativne posljedice, a to je da će bogati biti još bogatiji, siromašniji još siromašniji, ali da čak ni u tome nije bio problem, nego da je dodatan problem za društvo u tome što će se izazivati krize i što će se te krize nepravilnog i periodično cikličnog i plus nepravilnog kretanja, velike i manje krize, i da država mora da interveniš u nekim segmentima da bi se ta stihija kanalisala. E, vidite, tu su vrlo važne, inače u makroekonomiji imate dve krive, dva parametra, to je IS kriva i LM kriva. IS kriva se bavi odnosom ravnoteže. Dakle, Keynes je zalagao za jednu ravnotežu, mora da bude u ekonomiji, što je normalno, to je prihvatila i neoklasična škola, a ta ravnoteža u IS krivi je odnos između investicija i štednje.
I to je jedan od školskih primera kad bi se primenili kenzijanski i neokenzijanski parametri, da vi samo pogledate da je to potpuni krah naše privrede u zadnjih 14 godina. O čemu, evo, nekoliko rečenica, da kažem, grubo rečeno, da ne ulazim u finese, da vi jednostavno, ako imate neku privredu, vi morate da investirate. A šta ćete da investirate? Vi možete da investirate i sredstva koja ste pozajmili, onda možete da ih vraćate sa kamatom i tako dalje. Normalno bi bilo za neku i ovo je normalnu i koliko toliko uspešnu privredu da se uglavnom štednja, ono što se štedi, da se i investira. Može se investirati iz kratkoročnih i dugoročnih kredita. To jeste tačno, ali vi morate da plaćate kamatu i tako dalje i onda već imate najbolje, znači to što se štedi, da se približno plus manje sve uloži u investicije. E sada, problem naše privrede jeste u tome što je naše stanovništvo prilično siromašno. Naše stanovništvo je prilično siromašno. Drugo, opao je bilo kakvi autoritet banaka. Pogotovo tokom 90. godina, sada da ne spominjemo i tako dalje. Tako da je naša država se nalazila u unikatnoj situaciji, u odnosu, sad prelazim na našu privredu da se ne bavim više, imate agregator u tražnju, to je LM model, odnos između ponude roba i traže. Znači, s jedne strane imate kupovnu moć stanovništva, kao x parametara, s druge, ili ja se ono značava tu, a sa druge strane imate ponudu roba i dok je ona izbalansirana, vi manje, ali to je problem autarkične privrede, dakle postoji model otvorene privrede, ali sada ne bih zamarao slušao se, dakle manje više je potrebno to što proizvodite da se potroši. Znači, ne možda proizvodite nešto, naravno vi možda izvozite, uvozite, imate taj spoljno-trgovinski faktor koji to niveliše, ali u principu jedna ozbiljna privreda će voditi računa. Naši stari su vodili krajem 19. početku 20. veka koliko treba cipela, ne znam, za naše stanovništvo, pa ne znam, u Kraljevini SHS je fabrika Bata u Borovu, toliko proizvode, toliko ovo i nešto se tu, neki parametar postoji. Dakle, da ne bude neke stihije. E sada, ono što je problem naše privrede, ima i mnogo posle 2000. godine, jeste da, a bila jedna prednost u tim nedostacijama, mi smo mnogo prodavali osnovna sredstva, to je ta nametnuta privatizacija. U tome što inače loša mogućnost prednosti je bila ta da se ta sredstva ulažu u investicije. Jer, pazite, gde su vam investicije? Stanovništvo je osiromašilo, stanovništvo sumnja u verodostojnost bankarskog sistema. Vremenom je trebalo vraćati poverenje građana u bankarski sistem, što nije moglo preko noći, ali vremenom se razvijalo. A sa druge, kako se vraća poverenje? Prvo da su banke stabilne. Drugo, da imate normalnu kamatnu stopu koja će ih privući. Treće, vrlo važno, da stopa inflacije je takva da oni znaju da ako su uložili, ne znam, po kamati od 10%, a inflacija neće voditi. Neće bude 11%. Gledajte sad. To je 2000. godine delovalo dosta teško, ali mi smo uspeli da ostvarimo stabilnost tih faktora. Mi svi znamo da inflacija ni izbliza nije bila 2000. Da to je jedina prednost ove privrede. Zato je uzeta neomonetaristička teorija. Neomonetaristička teorija se zasniva na fenomenu fetiša. Fetiš je preterivanje u nekom faktoru. Dakle, u ovom slučaju se preterava u faktoru održavanja stabilnosti kursa. To je uzeto za svetu kravu. To je kao da imate neki ćilim ili tepih u nekoj unakaženoj parketu sobi. Vi sad neke fleke prekrijete, nešto se vidi. Razumete? Znači, vi prosto... E sad, neomonetaristička teorija koja je uzeta, koja je nametnuta od strane faktora, ona postiže jednu jedinu prednost bitnu, da imate stabilnost kursa dinara. Što je u onoj okupiranoj zemlji, gde su ljudi omamljeni lažnim medijima, stvara dodatnu lažnu sliku da je ekonomija okej. Okay. Razumete? Čak, to je do te mere da je recimo jedna Jorgovanka Tabaković stalno je ponavljala kao neku mantru da će ona održavati stabilnost kursa dinara kao Narodna banka. Pa valjda je cilj naš. To me podsjeća ono kad sam video, ne znam, 70. godina, kažu Kvinci u Kini, kaže, mi volimo svoje roditelje, ne uporedimo više, volimo komunističku partiju i Mao Tse-tunga. To znači, mi želimo uspeh našem stanovništvu, daleko od toga nam je bitna stabilnost dinara. Pa valjda je stabilnost dinara jedan od ekonomskih faktora koji je podređen blagostanju građana. A suština kejnzijanske teorije i klasične teorije, a koja se niče ne predvodi kod nas, da je suštinski parametar što veći privredni rast i sve se podređuje privrednom rastu i puna zaposlenost.
a mi kroz neomonetarističku teoriju koja je pomešana sa niz drugih nepravilno uređenih faktora, kao što je pogrešna i loše izvedena privatizacija, neulaganje u investicije, slaba štednja i namerno uništenje bankarskog sistema, sad ću da preskačem uopšte, nema mnogo vremena, znači kada je vraćan poverenje u bankarski sistem, bilo je normalno ako mi nemamo veliku inflaciju, što je realno bilo, jer smo stabilizovali barem taj faktor manje više, što iz ideoloških, što iz realnih faktora, da onda u tom okruženju građani, jer vi ne možete dugoročno da vodite privredu bez investicija. Ako je osnovna IS krive da su investicije recipročne koje čini štednje, gde vam je štednja? Ne možete dugoročno da vodite privredu bez štednje. E, gledajte sad. Dinkić je onda uništio bankarski sistem 2001. na samom početku postoktobarske Srbije. Nema šansi domaći bankarski sistem. On je izvršio stečaj nad Beobankom, Jugobankom, kreditom. Neki još rade u stečaju. Jeste, jeste i tako dalje. Ali je suština toga da je on uništio domaći bankarski sistem, jako je većina tih banaka bila likvidna, jer su oni imali veća potraživanja od dugova. U stvari, oni su hipotekarni vlasnici srpske privrede. Apsolutno. I onda, da, pazite, sad kad je to urađeno, šta se sad dalje dešava u čitavoj makroekonomskoj koncepciji? Mi sad bez, van, ostalo je 20%, ne znam, 20% sa 15% kapitala domaćih banaka i to se stalno smanjuje. Sad imamo nekoliko malih banaka koje su otišle po stečaj. Drži se, ne znam, još Komercijalna banka i još nekoliko banaka. Znači, faktički uništen je domaći bankarski sistem. Vi na taj način gubite mogućnost da imate ozbiljnu štednju i na dugi rok da povećavate investicije. Ali imate slučajno jednu loptu koja je sama po sebi žalosna, ali je imate. To je kao da imate sahranu, ajde da se izrazim patološki, pa ćete i ručati. Ne znam što mi je pao na pamet, žalosno, ali eto, recimo, ne znam, taj dan, ajde, recimo, ne znam. Ne, nije dobro, bitno. Nije ti loše da, evo, pao mi na pamet. Evo, gledajte sad. I vi imate rasprodaju osnovnih sredstava. Koja je nametnula neoliberalna koncepcija, šok terapija, neomonetaristička, bez potrebe, i to je prodavano ono što je najbolje odmah. Zato što su stranci došli tu i otimaju. Ja, imali su marionete koji su doveli na vlast i to su oni vraćaju te usluge i tako dalje. Onda su nam prodate, ne znam, cementare za 1 euro, prodate železara u Smederevu, gde samo deo luke u Šapcu i Smederevu vredeo 3 puta više nego što smo, i tako dalje, se ne podsjećam. Ali ste dobili neka sredstva i bar ste to mogli da investirate. Ni to nije investirano. Znači, mi smo dobili nekoliko milijardi od privatizacije, zanemarljiv deo je investiran. Sve otišlo u potrošnju. Dakle, tuđe robe, u prevashodno tuđe robe. Da, u plate, penzije i tako dalje. Pazite, to je isto kao sad kad biste ušli, to je to što ja tvrdim da je ovo kupirana zemlja i po drugim parametrima, i onda oni uništavaju zemlju, to je kao da imate stablo koje je potpuno ogodano, onaj mali deo se drži, ali da ljudi to ne vide. Jer ljudi su razbijeni na jedinke koji su dezinformisani, obmanjuju se, zaokupljeni egzistencijalnim problemima, jednom propagandom, žurke, zabave, zezanja, gde niko ne spominje krizu i gde čovjek kaže, pa meni ne ide, ali ja sam neuspešan, svima ide, evo svi se zezaju, neke žurke, najveći događaj, koncert Vlade Georgijeva, neke budalaštine, razumete, mislim, ja ovde ne želim da pocenjem zabavu, ali jednostavno ovo je kao Hyde Park. Ovo je zajebancija, se tako izrazimo, okupirana država, skreće se pažnja stanovništvu, ljudi se debilizuju nekim događajima iz trenutka u trenutak, ukidaju se ozbiljne analize, ozbiljne novine, ozbiljne publikacije, uvodi se žuta štampa i tako dalje. Evo dajte sad, u tom kontekstu, dakle, nama se sad rasprodaje sama supstanca onoga šta imamo. Rasprodaju nam se fabrike, rasprodaju se druga osnovna sredstva i ne prave se nove. Najčešće to što se rasproda, dođe taj vlasnik, dobio tu bud zašto na nekom korumpiranom tenderu. Gde su se obogatili ovaj mali, drugi mali? Gde se obogatio Cvetković? Pa to je ljudi koji nisu imali leba da jedu ranije. Evo sada imaju neke lance, ne znam, butika, imaju na Dedinju. Međutim, to je tako koncipiran zakon i tako je to urađeno da su dokazi vrlo slabi. Recimo, Vlahović bi u normalnoj državi bio na robiji. To je čovjek koji se zeza. On dođe na kongres intelektualaca kao zvezda. Znači, on ima neku kriminalnu strukturu karaktera. Normalna osoba bi se pokrila. Znači, to su ljudi, beskrupulozni ljudi. Evo, ja sretem juče ovoga iz Cesida. Prvi put ga vidim na ulici, ovaj, kako se zove, ovaj Đorđe Vuković. A Đorđe, prvi put ga vidim u životu. Ja mu ono kažem direktno, ovaj, kolega, poštovani, znate šta,
Da vi jedan trenutak, ja bih vas zamolio kolega, jedan trenutak da odete kući, pošto već 14 godina etiketirate sve one koji nisu, kako vi zovete, reformski kurs, a to su LDP, G17, Demokratska stranka i tako dalje. Da li ste vi jednom otišli kući, evo idite sad, uzmite makroekonomiju i pročitajte to što vi lobirate, a imate pristupa, a sad znamo zašto država je okupirana, naravno, i on je podoban iz tih krugova, medijima i stalno govorite ovo su reformske snage, ovo su reformske. Da li razmišljate kad vi kažete te reformske, da šta to znači u ekonomskom smislu, gde je danas naša ekonomija? I on kaže, vidiš li, ne znam, imam dete od 5 godina, kaže, imam ja, ali gde je milioni naših građana koji pate zbog te promašene ekonomije, ne znam, i tako dalje. Znači, te ljude ne možete ni da vidite. On je došao iz neke, ajde da ne kažem, neke izrazi, neke Big Vrljkovca tamo, ne znam, kod Arilja. On ima ovde stan u krugu dvojke, nikad ga ne možete vidjeti u autobusu, znači ju se vozi kolima, ju se vozi taksijem. Kako je to moguće? Meni je otac profesor univerziteta, rođen u Beogradu ovde, šta sam završio, ne mogu da imam kola, ne mogu da imam nikakve. Znači, prosto da vidimo, znači, to je prosto jedan paralelni svet koji postoji, koji egzistira u jednom okupacionom sistemu i koji se čak diči tamo na B92. Jesi mi ti pričao da si išao sa Dinkićem u školu? Ja sam išao sa njim u školu dve godine. Ne, gledajte, ja nisam išao odeljenje sa njim. On... Dobro, ono, znaš, kad vidiš na odmoru, pa to je nismo se znali jer je bilo, pazi, to je bilo tatini, mamini, sinovi, to je bilo ozbiljna škola, prva ekonomska u Cetinskoj. I da, to je najstarija ekonomska škola, ali samo se vratimo ovde na makroekonomiju. Da ne bi odutam, dosta su blokirani medija i kad dobijem 2 minute i onda moram da pričam, još nisam ni počeo pričam, oni kažu gotovo. A ovde kod tebe malo se raskavim pa i odutam. Ajmo da se vratimo tu. Znači, to su suština zašto smo mi sada nalazimo ovde da se nalazimo. Dakle, umesto da se investira, vi morate da investirate, morate da imate amortizaciju, morate da imate akumulaciju, znači imate, ne znam, tu branu, neko, imate neki nasip, pa to se amortizuje. Vi morate, znači... Da odvajaš pare za to. Jeste, ništa se to nije, to se, kažem, kao ono kada se drvo potpuno iseče sa svih strana, samo malo ovako visi, ali to visi zbog javnog mnjenja koji se obmanjuje nekim glupostima. Vi imate u ozbiljnim državama, recimo odete u Francusku, Italiju, tamo građanstvo postavlja pitanje gde je ministar, gde je odvajana sredstva, gde su te službe. Fondovi, za bilo koje pitanje. Znate, za bilo koje pitanje se daju ovde, ne ovde, mediji služe da bi opravdali marionetske vlasti. Ali gledajte sad kako se izveštavalo. Normalno izveštavanje je bilo da se vidi gde poginulo je toliko ljudi. Ne zna se koliko je poginuo. Ja sam dobio protivreče neke informacije, zato ne mogu da izrazim u javnost sa ljudima, ali se tvrdio, ne znam, u nekim silnim leševima, nažalost, u Obrenovcu i juče u izveštaju na studiju B, rekao ovaj pukovnik koji je tamo to raskrčivao, da je veliki broj leševa koji uopšte ne putaju, koji se nalaze dole u prizemljima, ne zna se koliko ih ima. A onda se požuri da se kaže da ima toliko leševa, neka vrlo mala cifra koja objektivno nije tolika, mnogo je veća cifra u pitanju. Ali recimo, ti mediji uopšte ne traže loše strane vlasti. Oni kao da su pod paroli EPP-a okupacionog sistema. A to je zato što je najveći deo medija pod kontrolom čak i ne ni vlasti, nego Amerikanaca i okupacionog sistema. Budemo realni. Evo šta je bilo kada je Toma Nikolić pun žuči došao kod onoga Stanojevića. Zorana Stanojevića, koji je eksponent, prvo čovjek radi u BBC-u, otprilike znam, mislim da ne pričam u neke stvari, on je mu je pretio u emisiji tada za predsjedničkog kandidata, da ako on pobedi, ovaj više nikad neće tu sedeti. Lično mu je zapretio. I šta se desilo sad? Rekli su mu lepo, Vučić zna, naravno, da ovaj radi za Amerikanci i Engleze, da radi ovaj bivši urednik, glavni urednik Vremena, za koga je Milošević rekao Anastasijević u sudu u Hagu, jedino je rekao za list Vreme da je ovaj koncipiran od angloameričkih obaveštajnih službi. I da glavni odgovorni urednik Vremena, Nenad Lj. Stefanović, koji kadrira politiku RTS-a već godinama, može da bude glavni odgovorni urednik tih novina, a da nema veze sa angloameričkim obaveštajnim službama. Čak i da ne imamo deduktivnom analizom koja pokazuje, recimo već sam rekao da me on udalio iz ove emisije oko, lično on, samo zato što sam u nekoliko minuta dao na pitanje prednosti i nedostacije Ruske unije, da sam bio suviše ubedljiv u primjedbama s ekonomskog aspekta i da on rekao da se to nikada ne emituje. Naredio uredniku emisije i tako dalje i tako dalje. Jedni isti se pojavljuju. Pa ajde, kad sam spomenuo ovog Vukovića, on spava, čovjek dan i noć u tim medijima i tako dalje i tako dalje. Dakle, ovako.
suština, dakle, te politike koje su nadzirali stranci, okupacione politike, koje su u praksi sprovodili ljudi koji su imaju sigurno krivična dela za debelu robiju, to su Vlahović, to je Đelić i to je iznad svega Dinkić. Oni su se najviše tu eksponirali. Oni, dakle, u tom vođenju, ne zaboravimo Labusa, oni u tom vođenju pogrešne, potpuno koncepcije makroekonomske, tu naravno imaju svoju debelu ulogu i ova Kori Udovički i ostali ti te hijene globalističke ekonomije koje danas ode tu, danas odradi posao, ne znam, u Latinskoj Americi, u Rusiji, na Bliskom istoku sebi stekne. To su milione, mnogi ljudi su tu obespravljeni, pate i tako dalje, desetine miliona građana zbog progresa ekonomskog procesa, oni i dalje idu, nemaju nikakvu grižu savesti. A vidimo, da se vratimo ovde, šta je dalje rađeno. Dakle, pošto mi nismo mogli da ispunimo glavni parametar IS modela makroekonomije, a taj glavni parametar je da se faktički sav ekvivalent štednje ulaže u investicije, da bi ekonomija nacionalna imala neku perspektivu. To nikada nije 100% tako, ali onda jedan deo dugoročnih kredita ulažete u investicije, a jedan deo izuzetno štednje se ulaže u neka druga nenamenska sredstva, kao što je lična potrošnja, plate i penzija, ali se to substituiše. Ali da taj parametar približno ostane isti. Na našem nivou, zbog katastrofalno male štednje, jer sam objasnio iz kojih razloga, uništen je bankarski sistem i tako dalje, mi dolazimo do fenomena da su stranci preuzeli stratešku polugu svake ekonomije, to je domaća štednja. I šta rade oni sa tim sredstvima koje mi štedimo? Najveći deo tih sredstava izlazi iz naše zemlje. Čime se obesmišljava razvojna mogućnost naše ekonomije? Mi tu imamo rezervni čamac za spasavanje u kratkom roku, u dugom roku. Ovo je rak rana od koje nema izlaska. Dakle, bez obnovljenog bankarskog sistema, koji može organizovanje državne razvojne banke, o čemu se ubi govoreći Komazec, taj se žargon zloupotrebljavaju u kampanji od nekih, od protagonista naše političke scene sad koji su na vlasti, oni ništa ne rade ozbiljno u tom pravcu. Dakle, prodaja osnovnih sredstava putem privatizacije. Tu se dolaze, znači Amerika nema privatizaciju preko noći. Oni imaju stabilan ekonomski sistem i tim neko može nametnuti da oni njihove čeličane, saobraćajni sektor, železnice i tako dalje. To prosto država mora da kontroliše, vojni sektor i tako dalje. Ali eto, recimo da je kod nas urađena takva budalaština. Da je urađena loše, da su mala sredstva dobijena, ali ni vrlo mali deo tih sredstava nije investiran. I to je već u jednoj partiji šaha makroekonomije toliko nepopravljivo loši potezi. Naravno, gde je bila naša štampa, gde je danas naša štampa da o tome govori, gde su mediji, niko ne govori o tome, jer oni štite faktički okupacioni sistem koji radi na tome da sve što je, kako radi i čije produkte vidimo ovde. Onda kada sada fali se stava, jer je čitav sistem pogrešno postavljen, i sad već počinje da škripi, znate, to je isto kao da ne pravite decu u nekom vremenu i onda sad u sljedećoj generaciji imate manje vojnika, manje ovo i tako dalje. A kako sad to popravite? Sad smo došli, pošto postoktobarska Srbija je doživjela 14 godina svog kontinuiteta, niko nije razbio ovo čemu ja govorim, niko nije govorio ozbiljno o disproporciji između ISL modela, što je osnova makroekonomije, nije imao prilike ozbiljno da govori, onda sad nama kašlje, nama dospevaju da nije amortizovano, ovo nema akumulacije, nije ovo rađeno, nije ovo rađeno. Sada to daje multiplikator destrukcije. Jer sve se raspada. Šta god uzmete recimo sredstva koja su dotrajala, autobusi su dotrajali, sve dotrajalo, nisu odvojana sredstva za to, a ove nove vlasti ne smeju o tome nešto mnogo da govore. Oni samo smeju da govore da je ovo nešto ukrao. Pa to je kap u moru. Cela koncepcija je pogrešna. A ne sme da govori jer i on ne sme to da radi jer je deo okupacijalnog sistema. A pošto stranici okupacijalni sistem ne veruje njima, oni dovode svoje konkretne ljude iz epruvete. Znači stvorene ekonomiste, kao što je Krstić. To su jedinice za specijalne operacije. Čak se ni Vučiću ne veruje dovoljno. Ne, pazite, to naravno ne bi mogo da uradi, ne daj Bože, jedan Bingovac ili jedan Bojan Dimitrijević, jedan Đeletović, čak i Jorgovanka nesigurna i tako dalje. To moraju ljudi za specijalne, to su psi rata, to su ljudi psihologije kao što je Voker. Ili sad kad imate stroj ove ukrajinske desnog sektora, pa vidite, ruski mediji prikazuju kako iza one plavo-žute trake se vidi engleski grb,
su to i tako dalje i tako dalje, znači to su angloamerički ti specijalci, cini igrači provereni koji će tu doći, možda ubije 50 ljudi, ne znam tamo, što inače ne bi mogli ni desnom sektoru. Znači to su ljudi za specijalne operacije kojima je zagarantovano od američkog okupatora da sve to što urade, a moraju da urade, imaju spisak poteza, da će biti zaštićeni od američkog okupacionog sistema, da će biti premešteni u drugu državu, gde je sada Đelić i tako dalje. I u slučaju kao Dinkića kad ima previše putera, oni kažu povuci se iz politike jer je potpuno moralno propao, on za njih predstavlja i da mu spasu život, bio bi loše da ga neko linčuje, oni ga sad negde sklone i on sad gricka kao pacov te premije koje je dobijao i za ono što je radio. E sad gledajte dalje. Dakle, dalje se nastavlja taj pogubni koncept. Nema investicija, nema proširivanja radnih mesta, nema proširivanja rasta i razvoja. U tom slučaju mi imamo mnogo drugih negativnih kratkoročnih efekata koji se ne mogu predvideti kao što su odnos ADS i ASEL krive, dakle tih periodičnih fluktuacija koje postoje, negativnih trendova recimo, ali ako mi ne radimo, ako mi idemo na makroekonomsku koncepciju štednje, vi ako idete na oživljavanje privrede, govorim vrlo grubo, jer postoje te kratkoročne fluktuacije ADS i AS kriva koja u stvari relativiziraju ove makroekonomske koncepte IS i LM krive koji su osnovni parametri. Dakle, ograđujem se da je to samo model, ali jedna tendencija kako idete. Kao kad idete, ako gubite 2-0, imate 20 minuta do kraja, idete, napadate protivnički gol. Naravno ćete vi da se branite, ali akcenat na napadu, jel'i? Mi u ovom slučaju za oživljavanje privrede, izlazak iz recesije, treba da povećavamo G faktor. A to su plate zaposlenih u državnom sektoru i ostali troškovi koji idu u tom pravcu, bez obzira što je država prezadužena i siromašna. Šta se dobija time? Drugo, smanjuju se kamatne stope Narodne banke. A smanjivanje kamatne stope Narodne banke znači da je marginalna korisnost kapitala, makoliko ona niska bila, da je ona u tom slučaju približna ili veća od kamatnih stopa. Ako su kamatne stope veće od profita u raznim granama privrede, vi nećete da ulažete u oživljavanje proizvodnje, nego ćete da ulažete u štednju. A već sam rekao da u normalnim državama u kojem je bankarski sistem domaći, vi ćete tu štednju, jer imate onda recesiju, kratkoročno da ulažete u investicije, pa će vam se vratiti za 2, 5, 6. Ne, ovo je tuđi bankarski sistem i nemamo uvida šta oni rade sa tim param, oni pare izvlače iz zemlje. Ne ulažu u investicije. I to je jedan od ključnih problema zatvorenosti našeg siromaštva. Ali, država ne ide na umanjenje kamatnih stopa. Kamatne stope, naravno, imaju određeni rizik poslovanja, one moraju da budu negde da bi se taj rizik opravdao. Međutim, suviše visoke kamatne stope koje su nametnute delom od marionetske Narodne banke. Gledajte. Narodna banka, za razliku od stranih banaka, govorimo o komercijalnim banaka, poslovnim banaka, ona je Narodna banka. Dakle, Narodna banka ne radi za strance, čak ni de jure, ni de facto. Ona je institucija naše ekonomije i našeg naroda. Problem sa njoj nije što ona radi nešto u prilog da se te pare odvlače strancima i tako dalje. Ona konkretno iz ideoloških razloga, razloga okupacije zemlje, daje preterano visoke kamatne stope. Sa tim kamatnim stopama, sa jedne strane se garantuje određena zaštita u bankarskom sektoru, ali sa druge strane se ubija mogućnost oporavka privrede. To je deo ukupne neomonetarističke koncepcije koja je pogrešna i koja se ovde primenjuje. Što si ti rekao? Da mi zbog okupacionog aparata primenjujemo neke elemente ekonomije koje Amerikanci ne primenjuju kod sebe. Primera radi, u Americi su kamatne stope sada 0,5% ili 1%. A nama se ovde nameću ogromne kamatne stope. To što si ti rekao, što znaju ekonomisti, da oni nama nameću nešto što oni ne rade kod kuće. E sad, mi smo sad u velikom problemu. Dakle, idemo na štednju, što je pogrešan model. I to je restriktivni model. Znači, mi u restu da prevaziđemo recesiju, da oživimo privredu, da žrtvujemo nešto, ti ideš da daješ gol više od protivnika, primit ćeš neki gol, gubiš 1-0, primit ćeš 2, daćeš 4. Mi idemo sad da se zatvorimo, da ne primimo go po svaku cenu, nećemo ga dati u takvoj igri. Znači, mi moramo da idemo na oživljavanje privrede i na što veći broj zaposlenih. To podrazumeva da se kako tako smanje poreske stope. E, sa šta u našem jednom korumpiranom i okupiranom ekonomskom sistemu postoji u praksi? Ti kad smanjiš kamatne stope, poreske stope,
ti automatski imaš oživljavanje privrede, je li tako? Veće poreske stope. U igricama kompjuterskim postoji kao model za zemljavanje. Naravno. E sad, šta postoji kod nas? Kod nas postoji najkatastrofalniji scenarij u praksi. Postoje vrlo visoke kamatne stope, što je katastrofa za rad privrede, ali one se segmentno primenjuju. Već sam rekao da u Francuskoj i državama u kojem postoji neki elementi socijalističkog i levog sistema, postoji rastuće oporezivanje progresivno prema bogatstvu. Oni koji su više bogati, njih više oporezuješ. Naprotiv, kod nas nema tog komponente. Čak sam čitao program vlade, on nije ni predviđen. E sad, tu se nešto postiže se, oni tvrde, jer su oni faktički podređeni krupnom kapitalu, i stranom kapitalu i domaćem. Dakle, tajkunima koje stalno uzimaju usta, a u stvari rade za njih. E, vidi sada. Šta se postiže ako nisu rastuće poreske stope? Postiže se time da krupan kapital više radi, i da ukupna produktivnost privrede se za par posto ukupno posmatramo povećava. Ali imaš niz negativnih faktora. Prvo, imaš na taj način da su oporezovani, dalje povećavaju se socijalne razlike. Povećanje socijalne razlike destabilizuje jednu zemlju iz aspekta njenog društva i iz aspekta demokratije. Pauperizuje se po latinoameričkom smislu. I tako dalje. Prema tome, da ne govorimo o tome da suviše visoke oporezivanje. Ja sam već spomenuo da se ovdje ide dotle da se čak oporezuje lična potrošnja. Oporezuju se trudnice, majke sa decom, oporezuju se sredstva lične higijene za široke svoje stanovništva, hrana i tako dalje. To se zove takozvano oporezivanje sektora gdje je elastičnost tražnje vrlo niska. Nemaš substitut za to. Ti moraš za bebu da kupiš neku potrepštinu. Moraš da kupiš kilo hleba i mlijeka da bi jeo. I ako te on tu, pa šta rade dalje? Oni oporezuju nekretnine. Čovjek ima neki stan, povećavaju mu oporezivanje. To je vrlo nizak udarac. Razumeš? A neće da oporezuju velike bogataše koji ostvaruju desetine miliona prihoda sa obrazloženjem da se na taj način omogućava rast i razvoj. Čitava koncepcija, ova je podređena ne samo stranom faktoru, već je podređena našim najbogatijim pojedincima, koji na taj način samo sebe jačaju i ko zna šta rade sa tim kapitalom i tako dalje. Tako da njegova koncepcija, mi ćemo otpustiti nekoliko stotina hiljada ljudi koji rade u državnom sektoru, pa će da i preuzme privatan sektor koga smo povlastili na ovaj način. A to isto kao da ti sad na okeanu istiraš 2000 ljudi iz Titanika i kažeš, evo, mi smo rasteretili Titanik, preuzet će privatne lađice. A gde su te lađice? Oni će im da najeđu. Gde su one? Razumeš? Jer ono bezbedio to. To je jedna... Pazite ovako sada. Šta se dalje sada dešava, znači, sa našom ekonomijom? Dakle, usred dugotrajnog perioda nedostatka investicija, koja podrazumeva čak i zakonski regulisane obaveze u prilog amortizacije. Amortizacija je da se za osnovna sredstva koja traju 10, 20, 50 godina, svake godine, jer kako je to onemogućeno, uzimane su ovaj rastući metod knjigovodstveni za amortizaciju. Znači, za prvi 10 godina uzme simboličnu, pa posle raste, ne znam i tako dalje. Prvi 10 godina, a oni 10 godina nećeš ni da dočekaš. Znači, ti sad na zalihama amortizovano nemaš vrlo malo sredstva. Ili se ta sredstva za upotrebe nenamenski u drugom pravcu, daju se za penzioni fond koji je opljačkan, ili neko to opljačka, ili se falsifikuje knjigovodstveno. Nemaš uvida. Recimo, ranije su bile, daleko bile propisano, bili su čitavi organi koji su nazirali taj knjigovodstveni uvid, to je sad liberalizovano, smanjeno je na minimalnu veru, nemaš uvida i tako dalje, špekulacije i drugo. Dakle, dovedena je naša privreda bez investicija u vrlo težak položaj. Rasprodat je najznačajniji deo porodičnog srebra, ono što je vredelo u ovoj privredi. Zemlja je prezadužena, ali se ne vide ulaganja tih sredstava. Pazite, nije problem ovdje i pozajmiti sredstva. Nije problem da Narodna banka namenski doštampa pare. Doštampa pare, izvesu količinu para. Milijardu. Malo e, jeste. Ali ti ulažeš u nove firme, nove fabrike, u najsiromašnije slojeve, ubrizgaš sredstva u plate
jer će ti se to vratiti, to je suština makroekonomija, da kažem, neokenzijanske, neoklasične, sem ove neumanitarističke koje je pogrešna, koje niko ne... Jer pazi, ti davanjem najsiromašnijim slojevima, srednjem svoju platu, evo sad nama uzimaju sredstva, uzimaju ti inflatorno sredstva, jer inflacija je veća nego rast plata, koga nema. Ali i to je malo, i on ti onda jednostrano uzme rastući, ne znam, 10-20% preko 60.000, ili sad ide svima 10%, što je i tako. Pa diže PDV. Jeste, diže PDV i tako da. Pa porez na imovinu. Ti si sve siromašniji, manje trošiš. Već smo rekli da je drugi parametar makroekonomije LM faktor, a to je ravnoteža između potražnje stanovništva, raznih sestava, kola, hleba, mleka, proizvoda za bebe, bilo čega, evo to sve ide. Znači, i sa druge strane proizvodnje. Ako je mala agregatna tražnja, ako stanovništvo nema sestava, neće imati sestava, to je taj faktor G u makroekonomiji, a to su plate, prinadležni troškovi i tako da, jer im smanjuješ. Mi smo sve siromašniji. Onda su naša kupovna moć mala i čitava privreda dolazi u začarani krug ovaj recesije. A ti ideš i dalje u štednju. Ti i dalje ne oporezuješ najbogatije slojeve. Ti i dalje ne formiraš razvojnu banku i ne saniraš domaći bankarski sistem koji se ne može sanirati jer on ima 20% banaka i 15% kapitala, sve drugo drže stranci. Nema faktora IS krive, osnovne krive sa LM makroekonomije koja podrazumeva da će privreda može da živi ako investicije su recipročne ovoj štednji. Ti nemaš štednju. Imaš štednju, ali su strane banke koje to nose tamo u Englesku, Nemačku, Grčku, već gde nose. Pa ti imaš začarani krug siromaštva. Šta može da se uradi u tome? Sve ono što manje više tvrdi Komazec, što tvrdi Mađa, akademik Mađan Kovačević, akademik Časa Vocić, što tvrdi ovaj, Jova Dušanić i tako, znači svi normalni, nekorumpirani ekonomisti. Ima dobrih, jasne, da. Šta oni tvrde, a sa čime se naravno i ja slažem. Prvo, dakle, pošto nemaš bankarski sistem, drže ga stranci, sva štednja, oni ko zna šta rade sa njima, neće da ulažu, da oni daju u našim fabrikama, da daju povoljne kredite. Ne, kamata je veća od profita. Veća kamatna stopa, već smo rekli da kamatna stopa određuje u stvari mogućnost marginalne korisnosti. Znači, mora da bude manja kamatna stopa od profita na tržištu. Ako je profit i oživela privreda mnoga, ovaj podiže kamatnu stopu, pobeže sva sredstva u štednju. E, gledaj sad. Ti automatski, a to je Udi Dinkić uradio. To je Udi Dinkić uradio 2001. Što kaže jedan udač, to uradio, on nije lud. To je uradio naogu stranog faktora. Ali potez lud. Potez lud. Za nas je loš, za njih je super. Oni su ispumpali ko zna koliko se stava. I onda posle koops privrede, oni uzimaju leševe, odavde uzimaju one malo firme, što je dobro. I onda kažem, ne možemo više da radimo, mora da prodajemo Telekom, mora da prodaš, razumeš, to je taj začarani krug siromaštva na koji si dovede. Ne možeš da platiš dospele kamate, toliko smo osiromašili, toliko je namerno uništena privreda. Šta može da se spasi u ovoj nemogućoj situaciji? Mora da se oživi bankarski sektor. Da se ovo malo banaka koje ima, da im država pomogne. Kako da im pomogne država? Prvo, da im država pomogne određenim davanjem sredstava, da Narodna banka, ako je već prinuđena kratkoročno do štampa nešto sredstava, ubrizga njima ta sredstva. Da se to planski uradi. I da od ovaj sredstava što pozemljujemo, a mi smo davljenik, jer nemamo više sredstava ni za kakve investicije, da se makar deo tih sredstava koji ide u plati i penzije, a onda si sigurno ga ugasio, jer uzimaš, ti si onda narkoman. Uzimaš sredstva, a ta sredstva idu u plati penzije. Pa čekaj bre čoveče, šta si uradio? Ti moraš da oživiš nešto. Znači, mora deo sredstava u izuzetno teškim okolnostima, a to samo da se smeni ova vlast, ovo je marionetska vlast, da se daj deo sredstava ubrizga u domaće banke, poda i u razvojnu banku koja će se stvoriti, koja nema. Izvini, samo moram te prekinem ovde. Mi smo imali razvojni fond, razvojnu banku, nacionalni investicioni plan. Pričao mi je Daniel Cvitičan je bio gost. Dobro. I on kaže, potpuno je, dok postoji kleptokratija, potpuno je štetno formirati bilo kakvu domaću banku, jer će oni opet isprazniti sve te fondove za svoje pajtose. Da ti kažem, što se tiče Danijela Cvitičana, on je jedan izuzetno pošten i dobar ekonomista koji je patriota i kritikuje taj anglosaksonski faktor, on imao svoju kolumnu u pečatu godinama i on je vrlo omiljen u narodu. Međutim, tamo gde se mi ne slažemo, a on je jedan od vrlo, vrlo retki, gotovo na prste jedne ruke možda izabereš teoretičara ekonomskih, koji je patriota,
koji nije korumpiran, ali koji je po opredeljenju simpatizar neoliberalne ekonomije. On je u pravu u nekim stvarima, ali to je kao kada bi ti za katastrofalno vođenu priredu, gde ne je dato dobro seme, gde nije dato dobro đubrivo, isključivo krivio pacove u ambaru što su pojeli žito i što je neko to ukrao. Toga imaš nekoliko posto. Ti se suočava sa kriminalom. Kriminal, hiljade filmova se istiniti snimaju u Hollywoodu o visokom kriminalu u SAD-u. Ti ne možeš kriminal, to je isto kao kada bi želeo da istrebiš, ne znam, pederastriju, recimo ima nekoliko posto homoseksualaca. Ti možda ih uništiš, to je deo neke populacije ili psihopata. Da. Ali ti nećeš da dozvoliš da u društvu se valorizuju te vrednosti i da se od nekih poluimpotentnih ljudi stvaraju novi svetbrici. Tako da. Da, evo, u ovom slučaju, vidite, okupacioni aparat, jer država potpuno okupirana, ne sme da se uhvati u koštac sa ovim stvarima o kojima ja pričam. Da ovde nema investicija, nema štednje, znači moraš da oživiš neki domaći bankarski sektor ili da nametneš stranim poslovnim bankama na našoj teritoriji određene modalitete ponašanja, gde bi one... Ili da idu. Onda, ali ne, ovo je okupirana marionetska država i oni su prezaštićeni. Evo ti kad imaš, skopiš, uzmeš mobilni telefon, ja sam imao, dođe mi 5 puta veći troškovi, neću sad da imenujem njenu, ja posle se žalim, ovo ono, tražim uvid, nema u svim sporovima, ti si kriv. Smo faktički okupirani, paziti, u drugim državama, recimo, telefonija, ostalo, oni su podređeni, moraju da ti titraju. Meni se desilo, dali mi, zovu me telefonom iz ovog Soroša, SBB-a, kaže, vi ste srećni dobitnik. Šta sam dobio za novu godinu? Kaže, možda koristite mesec dana ovu digitalnu televiziju. Soroš me zvao. I oni tu donesu to kući meni, ja vidim, ne interesuju me to, ne može moj ovaj televizor da primi tu tehniku, i kažem, nosite ovo. Kaže, ne, niste javili na vreme, vi, kaže, dugujete nama. Kaže, vi ste automatski uleteli jer niste nazvali na vreme dvogodišnji ugovor i vi morate da nam platite za 2 godine. Pa se to nema onim filmovima, moram da im platim, ne znam, 500 eura. Ne znam, neka. Ja kažem, pa jeste vi normalni. Odem tamo i vratim im i dolazim opomene. Ja ih nazovem i kažem, slušajte, ako me ne pustite na miru, u svi mediji, pazite, a to je kriminal, pazite, to je nemoguće. Da, znam. Ne, a pazi, koliko se... I tamo dolaze ljudi, to sam vidio, preklinju, kažu, mi nismo... Pazi, oni računaju da ako se ti nisi javio na telefon, ja sam se javio, pošto je tamo telefonska sekretarica, ona je centrala. Ti ga zoveš mobilno, to se vrti 20 minuta, jedan, drugi, treći put. I ako ti ne dobiješ njihovog operatera, ti onda automatski si produžio ugovor. Prećutno si saglasan. Pazi, to je neverovatno, pazi, tu da ima neka inspekcija ili nešto, ko je njima dozvolio da mene zovu kući, da me vrbuju, to je sve protivzakonito. Ja ništa nisam potpisao u tom pravcu. Tako da kažem, ovo je potpuno kolonializowana zemlja, gde je strani faktor ovde predominantan, i tu bi se složio sa Željkom Cijanovićem da ćete razlikovati analitičare koji su potkupljeni, koji pronalaze u svim analizama sva moguća opravdanja u našem mentalitetu, u krađi pojedinaca, u nesavesnom poslovanju, ali samo nikada je... strani faktor, on je super, on pomaže, ali mi smo nepopravljivo kriminalna grupacija, ne znam, ja sam kriminalna grupacija, ili tako da. E, gledaj sad ovako. Dakle, jasno je da se mi nalazimo u jednom blatu u kojem smo ubačeni od pogrešne koncepcije koju nadzire okupacioni sistem, to je strani faktor. Jasno je da strani faktor preko svojih marioneta, ja bih rekao kapoa u koncentracionom logoru. Oni su kapoji u koncentracionom logoru. Mi se svi patimo i oni, ali oni imaju privilegije koje nisu tako male. Drugo, oni imaju etički, oni su moralno sakati. Jer normalan čovek ne bi mogao sad, ja ne znam, taj Đorđe Vuković, koga sam učio prvi put vidio u životu, ja mu kažem, čoveče, spavaš na televiziji 14 godina. 14 godina ti etiketiraš sve one grupacije koje ne sprovode neoliberalnu ekonomiju, da su antireformske, ove su reformske. Da li si jedan minut u svom životu seo i razmislio u toj ekonomiji koju sprovodi Dinkić, Vlahović ekipa, šta ona znači za milione naših građana? I on odmah ima taj Soroš, istat odgovor, kao pusti me na miru. Znači, rekao bi, kolega, možemo da se vidimo, bio bi mi drago da budemo u nekoj emisiji. Ne, on kao, ja imam dete od 5 godina, ja nemam vremena da razgovaram s tome. Kažem, imam ja svoje dete i tako dalje. Znači, ovako, problem je, kažem, u tome što je nametnut taj pogrešan koncept i mi jedino možemo da izađemo promenom vlasti. To je jedina suština. A to ova vlast ne nudi.
ova vlast je nastavak, ona je založila deo šovinističkog, ajde da kažemo, nacionalističkog identiteta u zadnjih 20 godina, koji je po meni bio preteran i pogrešan ne u pravom trenutku i ne na pravi način, založila kod neobaveštenih i suđenih okupacionim medijima građana da su oni neki nacionalisti i da oni nešto pokušavaju. Oni su prihvatili glavne elemente okupacije koje nas dalje zakupavaju. U oblasti ekonomije to su sledeće tačke. Ostanak vođenja makroekonomije već bez poštovanja osnovnih ekvivalenata i parametara makroekonomije, a to su da u dugom roku štednja mora biti adekvatna investicijama. U našem slučaju izuzetak je tome da se to nije radilo jer je sa jedne strane bankarski sektor u najvećem u rukama stranaca, a sa druge strane i ta sredstva koje smo dobijali od privatizacije, koja nisu mala, nisu odlazila u investicije. Drugi faktor, odsustvo pokušaja reaktiviranja bankarskog sistema i izgradnje razvojne banke. I nametanja stranim poslovnim banaka parametara ponašanja u interesu našeg poslovnog sistema. A to je da moraju da ulažu, da nude jeftini takozvani novac, dakle povoljne kredite našim firmama, koje uzimaju užasno nepovoljne, kratkoročne kredite. To su najteže ostvarljivi krediti, tebi najviše odgovara dugoročan kredit, sa mogućnostima niske kamatne stope, sa mogućnostima reprogramiranja itd. Ti dobiješ kratkoročni kredit, ne znam, da zapušiš neku rupu u poslovanju sa nekom enormnom zelenaškom kamatom i sa obavezom hipoteke. Onda posle bankrotiraš, onda si bankrotirao i dolazi ovaj šinari, i već ti mere, kao onom tavičnom tomu, oni ti meri, ide na dvoboj, oni ti meri visinu sandu, da ti pravi mrtvački sanduk. I onda tu dolaze, naravno, isti ti predstavnici vlasti, Dejan Mali, Siniša Mali, svi ti koji nisu imali leba da jedu, što ja vrlo dobro znam, oni su najmanje bitni u odnosu na Cvetkovića, ove druge, koji idu u jedan hotel tamo u Grčkoj, 1000 eura jedan dan, ne znam koliko idu, jeli, i tako dalje. I da ti ljudi onda automatski vode makroekonomiju, to je sukob interesa, onda vode neke stečajne postupke, ogromne pare tu zarade. To treba manje više ići na robiju, u izuzetnim slučajima na streljanje. Jer pazi, on kada ti radi te stvari, kad on uzima milionima ljudi hleb, milioni ljudi plate. Veće zločine od toga nema. One, da. A mi u mediji, zadatak medija je suđivanje i dovođenje prodatih ekonomista koji pričaju gluposti, koji neće pričaju ovom pravcu, koji kažu neke nebuloze, ne znam, povećao se naš izvoz i tako dalje, koji je potpuno zatupljen istom parametru. Pazi, jedna od zakonitosti ekonomskih, ti kad imaš visoke kamatne stope, ne samo da se suzbija privredna aktivnost, već se, izvinjavam se, precenjen kurs dinara, što je takođe doktrina neomonetarističke teorije. Dakle, ti vidiš da malo svi optužuju Kinu da ona procenjuje svoju nacionalnu valutu. Jer onda postiče izvoz. A kod nas je precenjena valuta, jer je okupirana zemlja, i to radi Narodna banka. Znači, Jorgovanka je u rangu poznavanja makroekonomije, ona je solidno tu magistrirala, nije imala naučnih radova, ona može da vodi neku poslovnu banku, eventualnu Kraljevu, Valjevu, to je njen, pazite, to nije, to je nadprosečna inteligencija, nadprosečna stručnost. Da bi neko, ne, pazite, to nije za smeh, imate generacije studenata, trećina završi fakultet, četvrtina od njih upiše postdiplomske, svaki drugi od njih magistrira, doktorira, to je ogroman uspeh, pazite. Ona je nadprosečno inteligentna i sposobna osoba. Ali da bi vodila kao maršal da vodi jednu armiju, to ne može da vodi brigadni, ne znam, major ili to mora da bude neko koji prosto znate stvari. Evo, ja sam završio ekonomski fakultet, mikroekonomiju, poslovnu ekonomiju, moram dodatno da se edukujem, magistrirao sam, moram iz te oblasti, odnosno iz oblasti industrije, moram da se dodatno edukujem, ja čitam dan danas njime sam ota, makroekonomiju i učim se na greškama. To je jedan proces da samo jedan, ne znam, od 100.000 ljudi koji se time bavi. Pazi, Jorgovanka nije dorasla objektivno toj funkciji koju ima, ona nije dorasla stručno, a najverovatnije ni moralno. I u tom slučaju ona uopšte nema ove dileme o kojima pričamo. Dakle, precenjeni kurs dinara
vodi u isto vreme povećanju našeg uvoza i smanjenju našeg izvoza. Samim tim proizvodnje. Jeste, i samim time i proizvodnje, to je začarani krug siromaštva. Oni se opredeljuju u ovako katastrofalnoj situaciji, za koju su samo devom krivi u zadnje dve godine. Oni se opredeljuju za scenario koji nastavlja i produbljava ovo stanje, a to je umesto, dakle, ovih poteza u odnosu na bankarski sektor, koji je vrlo važan na dugi rok po pitanju štednje i investicija, a ti čak nezavisno od toga možeš da se zadužuješ, možeš da štampaš pare i da uložiš u investiciju. Ako to imaš u tvom makroekonomskom konceptu, oni nemaju ni to. Ajmo da vidimo uloge za ove dve godine, ajmo da vidimo koje su to investicije, ajmo da vidimo oživljavanje naše spoljno-trgovinskog bilansa i tako dalje. Ja ne vidim tu neki pomak. Bliži se misli, na kraju imam dva pitanja za tebe, ako možeš u pojednoj rečenici. Dobro. Ti si živio enciklopedija sa nekih podataka. Mi smo 89. pred raspad Jugoslavije se računaju kao neke srednje razvijene. Dobro, dobro. Zemlje. I koliko je bio nacionalni dohodak? Moram da napomenem, oko 1700 dolara. Zbog inflacije dolara. Da. U međuvremenu, za isti stepen razvijenosti se povećao broj dolara. Znači, pojednostavljeno. Ono što je 89. bilo 3000 dolara, za isti standard danas je 6 ili 6,5 hiljada. Uzmimo da je tako. Uzmimo to da ne bi bili žrtve nominalizma. Ja uopšte nisam naivan u tom pogledu. Nama je tadašnjih dolara. Da. Tadašnjih dolara. Ja sad ne mogu najbolje, moram da se pogledam, mislim da je bilo preko 3000 tadašnjih. Za Jugoslaviju. Da, ali da. Za Srbiju nešto manje, jer su Slovenci i Hrvati bili bolje razvijeni. Nije, uža Srbija je bila prosek jugoslovenski, čak u mnogim stvarima za nijansu iznad proseka. Vojvodina znatno iznad proseka, Kosovo do neko dno neograničeno. E, uzmimo da je bilo današnjih... Srbija na proseku da je bilo. Uzmimo da je bilo današnjih, recimo, 4000 da. Evra. Da. Mi danas opet imamo 4000 evra, a proizvodimo tri puta manje, onda smo putovali, jeli, inflacija, se. Znači nije, evo da ću ti jedan primjer, da ću ti jedan divan primjer, da shvatiš kolika je inflacija u zapadnim zemljama. Šta rade? Zapadne zemlje bre štampaju te eure. E, ali te novce koje štampaju, one izvrše, recimo, štampaju dolare i evra, pogotovo se dolar štampa. Znači, SAD štampaju u mesecu maju. 20% svih dolara u svetu oštampaju. I sve dolarske rezerve Kine, Rusije, Japana, Nemačke se obore za 20%, a oni ti 20% ulože u automobilsku industriju, recimo. I plate jedan bilioniti deo svojim plaćenicima ovde, kao što su Prokopijević, kao što su ostali, koji prosipaju budalaštine, da je neoliberalna ekonomija super i da se dosledno treba sprovoditi, a oni to ne rade. To je viči nekog čoveka magnata, koji se švaleriše sa svim ženama u tom kraju i tako dalje, koje su udate, a svoju ženu drži pod katance. Evo, prilike to tako deluje. Isto se tiče ekonomije, raspirivati suda... Ne, odakle nama i 4000 inflatornih evra, kad mi ništa ne... 89. smo proizvodili... Evo, sad ću ti objasnim, Dakle, uošte postoji neki obrisi naše ekonomije. Lažni kurs. Ne, sad ću ti objasnim. Mi smo imali, evo sad, ali to kopni. Prvi važan faktor opstanka naše ekonomije u postoktobarskoj Srbiji, koja je potpuno uništila sve, jeste doznake naših zaposlenih iz inostranstva. Nama dospeva godišnje nekoliko milijardi, sigurno... 5 do 6. Tačno, od naših... Ali pazi, oni ne šalju tebi i meni. Šalju svom sinu, bratu, ali opet šalju. Ulazi u kazan zajednički. I ulazi u zajednički, oni nešto ljudi tu kupuju i tako. Mada dobar, neki deo ti para opet ide ovim TZV stranim domaćim bankama, koje to posle šalju van i tako da. Ali recimo da dospeva u zemlju. Vraća se u optatu. To je jedna stvar. Druga stvar koja sad potpuno kopni od te pogrešnog sistema, to je taj sistem, rekao sam, ne znam gde sam to rekao, napisao sam valjda na Novom standardu, kada je bila zamenica ministra spoljnih poslova, gospođa setit ću se kako se preziva, ona je došla kod nas 2009. u institut i mi smo raspravljali tu na međunarodnom naučnom skupu i ja sam tada nešto rekao što je neverovatno. Rekao sam da je naša makroekonomija kao onaj vic sa ciganima, tad sam naravno rekao Romima, dobro, tu nije ni bitno, koji su malo mleka dobili i prvi put ga kuvaju u životu. I oni vide mesto raste, oni igraju tu, oni igraju puni tu, Bože. I kaže super, raste varenika. Međutim, posle toga iskipeo i ostao samo zacenjen lonac. E, to je ta naša makroekonomija koja je nametnuta, neoliberalna, od 2000. godine, čiji su glavni izvođači bili, dakle, Vlaković, Dinkić, Labus, Đelić i tako dalje. Vidite, vi prodajete ta osnovna sredstva.
Znači, kao da prodajete iz kuće 100 sat umetničku sliku i to dajete u potrošnju. I super se živi, super se živi. Moj veliki, ali zaista veliki prijatelj, ja sam napisao dve knjige sa mnom, a on je dobrim delom neoliberal, Goran Nikolić, recimo u euforiji tada izašao na naslovnoj strani NIN-a i rekao je, nikad se bolje u Srbiji nije živelo ekonomski. To je jedna demagogija. Jer se faktički kao onom drvetu ono seče, samo još misli da se nije srušila ta sekvoja i ti udaraš sekirom i tako dalje. Znači, ne samo da je rasprodavano, ali ta sredstva su dolazila u kazan. Recimo, palje, ajde sad upam na pamet, 2001. 2002. od privatizacije dobijeno 600 miliona eura, 2004. 400, 2009. 200, i sad se to smanjuje, sad više nema ni, više šta se prodaje. I strane investicije popale, hvala Bogu. I sad ima treća stavka, to su te strane investicije o kojima ovaj Vučić priča, to je pogrešan jedan koncept, njemu su napunili glavu. Ja sam imao prilike razgovaram sa njim 2011. i to je kad sam čuo da on zaista sasvim ozbiljno među nama govori da je suština stranih investicija, da treba da se stvori taj ambijent, to je jedna sad ideologija koja je stvari pogrešna. Jer one niti će doći, pogotovo u sadašnjem stanju svjetske ekonomije, niti te one mogu izvući, jer one imaju svoju posebnu lihvarsku logiku da ovde dođu i zvuku, pogotovo u te kratkoročne, i odu. I tako je bankrotirala Rusija 98. godine potpuno u tom pravcu. Evo gledaj sad. Mi smo kako tako na jedan lažan način opstajali. Dakle, preko te tri stavke. Preko sredstava od privatizacije, koji sad više uopšte neće biti, preko sredstava doznaka naših zaposlenih iz inostranstva, što se sad više struko smanjuje. Jer je tamo kriza isto i smanjuju se ta sredstva, ali ona će opstati u nekom obimu. I treća stavka, to su sredstva koja se pozajmljuju. Mi kao narkoman koji je upućen namerno na to, za šta treba da odgovaraju zbog tih poteza, ovi ljudi, pre svega ovi ljudi koje sam nabrojao, dakle Dinkić, Đelić, Vlahović i Labus. Labus nešto manje, on je više bio tu ideolog, ali je on veoma bitan, jer su oni tu bili na tom kazanu, tu je ovaj Cvetković, ovaj bivši. Da, vidiš, oni nestanu, nema, ne pojavljuju se. Zaborave se, jel, oni su samo nekim, ne znam, izađu u novinama, kao Cvetković je u najskupnijem hotelu u Atini bio tamo, gde ne znam, jedna noć košta, ne znam, 1000 eura, ne znam koliko košta. Nešto nezamislivo, razumeš, mislim, za obične građane. I mislim da te ljude, ali sistem, već sam rekao za Vučića, jeste da on polaže račune angloameričkom okupatoru, za koga su naravno ti najveći ljudi, ako on već radi nešto sa kriminalom, prvo bi njih trebao da privede. Međutim, oni su zaštićeni, jesu deo okupacijonog sistema. Dakle, svim tim ljudima koji rade za angloamerički okupacijoni sistem, koji rade različite zlodela po Srbiji, strani faktor garantuje ličnu sigurnost. Ne zato što on voli te ljude, oni prezire, već zato da bi se omogućilo je novo regrutovanje janičara. Jer, evo sad imamo, ne znam, Dušana Pavlovića koji je, ne znam, svirao tamo čovek neku muziku u Vampirima, neka grupa, i čovjek završio fakultet, oni ga uzmu i u paketu. On je unikatan po tome što je završio TZV za 8-9, ne znam, za nekoliko meseci završi taj kurs u Budimpešti Soroševo, oni mu ovde priznaju zbog okupirane zemlje kao magistraturu, on je unikatan jer je 70 strana nešto preveo Gedisa s engleskog i oni mu to priznaju kao doktorat. I onda ode nekoliko meseci u New York, Washington, tamo na obuku tu, i oni ga ovde postave, neverovatno, pazi, postave ga, ne znam, za docenta iz političke antropologije, ne znam, Kočede Čupića, onda dobije drugi predmet. Evo, pazi, on je sad, on spava, pošto on, bukvalno, iza pruvete angloameričke, znači on je bukvalno produkt te okupacije tog sistema, on sad, ne znam, našli su mu da predaje ekonomiju, ne znam, recimo na političkim naukama, ali recimo malo po jednu utisku nedelja i sad je recimo predsjednik upravnog odbora Instituta za unutrašnju politiku, koji je jedan institut, recimo, koji ima 70% patriotskih kadrova. Znači, da bi neko njega postavio sa takvim kvalifikacijama, znači, on ima vrlo, nema takvog slučaja da neko kod Soroša magistrirao i doktorirao. On je neozbiljan u naučnim krugovima. Da on dobije katedru i da menja katedre na političkim naukama, sad predaje antropologiju, sad predaje ekonomiju, da bude predsjednik upravnog odbora, i to vrlo mlad, sa niskom titulom, mislim, eventualno je mogao u sve te ideološke okupacijne elemente da dogura do varenog profesora, da bude predsjednik upravnog odbora jednog instituta, i to za unutrašnju politiku. To znači je moguće samo da je država potpuno okupirana. Ja ću podsjetiti da je moj institut za međunarodnu politiku i privredu
da je tu bio predsjednik upravnog odbora Živorad Kovačević, koji je bio magistar, ali je bio važan stupanj u tom angloameričkom okupacijom sistemu, čak pričaju vrlo jaki ljudi da je on bio u toj obaveštenoj strukturi vrlo američkoj, vrlo, vrlo izražen. Znači da je to popuno okupirana zemlja, da njihovi provereni kadrovi koji nema u nauci ili su na nekoj ivici vrlo sumnjivoj, da mogu da budu predsjednici upravnih odbora najjačih instituta u političkim naukama. To znači da obaveštajne strane službe, obaveštajni faktor potpuno drži na dlanu našu zemlju, da smo mi svi izloženi mogućem gubitku egzistencije. Jer oni vidu ovaj mnogo talasa i likvidiraj ga. Nađi mu neku, ne znam, neka... Ja neću pričati moje iskustva za najviše zvanje, mislim da ja još nemam najviše zvanje i tako dalje sa nekim administrativnim začkoljicama, da ne pričamo drugim ljudima. Tako da smo mi jedna... I onda nije ni čudo da ugledni ljudi koji mnogo bolje od mene razumeju makroekonomske probleme i koji u istom su kritičari, to radi na jedan suptilan način. Razumeš? Može da izgubi karijeru. Mora i onda ti imaš jedan okupiran potpuno medijski prostor, imaš u sindikatima jednu situaciju da jedan deo, onaj Čanak, ne znam, drži sindikat, smemo, onaj Orbović nešto čovjek pokušava i oni su ucenjeni pod pritiscima i tako dalje. Onda ti imaš sad ključ, svi ključeva. Znači, logično, pa kako Angloamerikanci vuku perfektno poteze na našem uništenju. Dakle, logično je kad si ti sad zatvorio sve elemente ekonomskog razvoja i da zemlja ide ka daljoj destrukciji, rasprodaj i uništenju. Moga pusti, on će sam da... Ti sada kao logičan potez, sledeći predviđaš da će se pobuniti najniži slojevi koji su obespravljeni. I ti sad onda američki okupacioni sistem, koji drži ovde vlast, faktički, preko svojih marioneta, vuče sledeći potez, preventivno, a to je potez donošenja zakona o radu kojem zaposlene pretvaraš u robove. Znači, već na neki način u robove. Oduzimaš im sva prava. Ti onda na jedan način imaš smanjenje zaposlenih. Ogromnu ponudu visokoobrazovane, nezaposlene radne snage, a sa druge strane, na tim zaposlenima, za koje je logično da se pobune u nekom stupnju, jer je privreda uništava njihova, ti sad im oduzimaš bilo koje pravo, možda ga otpustiš bilo kada da dovedeš drugog čoveka i tako dalje. Znači, ti vučeš poteze ka potpunom okupaciji zemlje, ti sad uvoziš nove stavke da mogu represivnim aparatom da ti naplati, sad znači ljudi nemaju para, ne mogu da plaćaju dospjela potraživanja. Pošto okupacioni strani aparat u zemlji drži najvažnije privredne tokove. Strane banke, u stranim rukama su ovo malo fabrika što radi, roba široke potrošnje, imaš ove cvetaju lanci, velikoprodajni i tako dalje. Sada, znači, jedan deo ljudi je sve zaduženiji. On ne može logikom, kao kad čovjeka stisneš, on nema više, dakle, nema prihoda, povećavaju se rashodi, ti onda dođeš do ekstrema naplatu potraživanja. Evo, recimo, ko ima mobilnu telefoniju, i moje, hvala Bogu, svi, može da vidi da unapred nam stižu upozorenja za 10 dana ranije, da nam je toliki, toliki račun, da nam to, ne znam, dospeva 20. ne znam, maja ili aprila. Znači, oni su vrlo ekstremni po pitanju naplata. Ljudi para nemaju. Sistem se vodi ka našem ekonomskom uništenju. Pogotovo nižih i srednjih slojeva. Šta oni rade? Umesto da se traži ventil, da se daju dotacije ljudima, već sam rekao da sam otkrio da se smanjuju, nadležnosti za trudnice, da se smanjuju mogućnosti određenih subvencija. Taj nesrećni Đilas čovjek davao neke pakete, evo jedan kad sam dobio dete, dobio neke, to je realna kategorija. Evo sad se i to nešto smanjuje, ukida i tako dalje. Dakle, sve je, a gde ti to možeš da kažeš u mediji? Ne, imaš za vakače na Studiju B, jutarnji program, popodnevni program, neki narkoman, neku muziku svira panker, neku, možda nema 50 slušalaca, da je izjave o svom posljednjem CD-u tamo, priča neke gluposti, da je on sedbenik neke subkulture iz Londona, neki gluposti, ljudi leba da jedu nemaju, tekuće probleme imamo, nema ništa o tome, razumeš? To je potpuno mediji u rukama stranog faktora, ali samo se otmu ovaj nesrećni Timofejev, što je radio na B92, to su ti SS provereni kadrovi, ovaj koji je radio na B92 u medijima, ili to su provereni ljudi, razumeš? On dolazi da preuzme Studio B. I onda su digli dževu,
kad je postojala šansa i oni da budu privatizovani. To liči na čoveka koji potpiruje požar, požar gori, sve izgorelo i kad je došao požar do njega, on počeo da vrišti i traži izuzeće samo za sebe. Dakle, kad je trebalo sve fabrike privatizovati, odneti bankarski sistem, sve uništiti, to njih se ne interesuje. Oni furaju fazon džeza, zezatorskog, oni žive, jel, i tako dalje, u subkulturi. E, ali sada, kada je postala, ne daj Bože, opasnost i oni da budu, ne znam, privatizovani, a pazi, da su oni tu dosledni, pa da oni kritikuju zakon koji je u pripremi, u stvari koji je već negde prošao, da se ukine bilo kakav nivo državnih medija u Srbiji. Pazi, mi sad opštajemo kako tako, ja odem neki donji Big Vrljikovac, da ga ne imenujem, odem u neku televiziju, ne znam, Meos, tamo u Kraljevu, ili ne znam, odem u neku televiziju u Pirotu, Bog te pite, bio sam sad u Kladovu, 5 sati putujem tamo, Bog digo ruke, ja odem tamo u neku emisiju, sad će i to da se uzme, jer ne može više da bude ni lokalni list, ne može da bude fabrički list državne fabrike. Sve mora da se privatizuje. Naravno, to ne postoji u zapadnim zemljama, oni to primenjuju ovde. Naravno, to će CIA, njeni eksponenti ovde da pokupuju i ti više, druže, nećeš moći nigde da se pojaviš u mediju. I u tom slučaju, dakle, oni ne kritikuju studija B, Timofejev i ekipa. Barem tu kad im je dogorelo, da kažu, izvinite, ovo je loš sistem, da se privatizuju poslednji ostaci medija lokalne samouprave. Ne, oni traže, ne, oni sebe samo i... traže, kao po pitanju Kosova, da kažu Amerikanci, ne, nema demokratskih referenduma, pogotovo ne u jugoistoku Ukrajine, Republici Srpskoj i tamo gde je pravoslavan slovenski življavanj, to nemoj da pomisliš, ali, ili na severu Kosova i tako dalje. Ali zato je slučaj Kosova izuzetak. Dakle, oni se ne opiru tom nakaradnom, antidemokratskom, anti, da kažem, čak bilo kakvom etičkom zakonu, već samo traže u okviru sprovođenja tog zakona izuzetak samo za sebe, jer su oni in. I to je jedan patos koji je toliko ljigav i zaista to jako jedan mali broj ljudi može da radi. Vi ako analizirate strukturu karaktera, kad pogledate malo one sad već dežminkaste i vremešne novinarke na Studiju B, a nemam razloga da se nešto okomimo njih, ali nekako i mi gledamo ovde iz Beograda malo više nego ovi iz unutrašnosti, ja mislim da je to više hendikep nego prednost naše predstavnice. I kad gledate Sarapu, onda onako poprilično ovako svi nekako imaju problema sa težinom, jeli. I kad ih posmatrate, prosto imate utisak da su to... Pazi, Sarapa, pored tih vrlo odgovornih političkih emisija, odlično, mnogo bolje vodi ove zezatorske emisije. I oni su u principu u tom cool sistemu, ajmo da se zezamo. Ja zaista mislim da su to dobročudni ljudi. Oni vrlo inteligentni i duhovi. To da, koji, ja vidim Sarapu često u ribnem restoranu i on se tamo, gdje ja navratim ponekad, su najjeftiniji restoran, mislim... Oni tu navrati mi preko puta, kako se zove, riblji restoran, tu preko puta Beogradzenke, kako se zove tu? Mornar. Ima tu neki nadalj, jeste, ali to je taj, svi znamo na koji. Ali, kažem, to su ljudi ovako za razbribrigu, koji su u principu dobronamerni, međutim, oni koriste, to im je deo radnog zadatka i te poslove oko vođenja tih političkih emisija, gde se izborom selektivnim tema i posebno sagovornika promoviše i podržava taj neoliberalni koncept i, nažalost, moram da kažem, da prevelim to preko usta, dalja okupacija naše zemlje. Oni prosto u tome učestvuju, imaju tu neku svoju logiku. Ja kad sam razgovarao s nekim od tih ljudi, nisam razgovarao s njim na tu temu, oni kažu, ako mi to ne činimo, onda bi to još rigoroznije činio neko drugi. Pazi, to je vrlo interesantan način opravdanja. Verovatno, kad uhvate lopova u banci, kad ga pitaju zašto radiš, on kaže, on ili kaže da je inače lopovska zemlja, ili kaže da bi to neko radio drugi mnogo gore od njega sa ljudskim žrtvama, da on to radi tako besprekorno da nema ljudskih žrtava i da samo odnese sredstva. Jednom rečju, mi se nalazimo u jednom patosu našeg društva, gde je, kao kad su Nemci držali okupiranu Srbiju posle 42. godine, kad su imali problema na frontovima. I onda oni su, pošto su znali koliko je buntovan srpski narod, oni su tražili od njihove okupacione uprave da sa što manjim brojem nemačkih vojnika, a po pravilu to su bili neki treći pozivci, kao što gledamo, kao u Francuskoj, jer oni najbolji su na istočnom frontu, tamo tuku se, ne znam,
ili u Severnoj Africi sa Romeom, jeli, da je svaki vojnik bio vrlo skup, jer trebalo za njegovo izdržavanje mnogo i tako dalje, su išli na elitnije jedinice, ovaj, da su oni samo da kontrolišu glavne pravce u Srbiji. A to je da se omogući transport armije u Grčkoj i u Afričkom korpusu. Da se nikako ne javlja partizanski i aktivan četnički pokret. Da se sa određenim predstavnicima tih pokreta pokuša naći neki sporazum preko Nemaca, to Draža Mihajlović naravno ne bi prihvatio, nego preko recimo Nedićeve uprave. Što je u praksi činjeno, recimo posredno, su opet Nedićevci ima davali ovaj, municiju i tako dalje. Tako da kad se sve to sagleda, ovaj, i onda zamislite, dolazi sad neki tamo ovaj, vatreni Ljotićevac, kaže, ja znam, čuo sam da Nedićev ministar sluša radio London i, ovaj, i kralja Petra. On kaže, oladi malo, njega to ne interesuje. To isto sad kao recimo kad Vesna Pešić ili recimo Srbljanovićka kaže, ja znam da je Vučić, ne znam, blagonakon prema, ne znam, onom pokretu njegovom marionetskom 1389 i ne znam i da on razvija nacionalističku literaturu preko Ljušića. Dok nama ovaj Vučić omogućava ove glavne makroekonomske parametre, dok on usvaja zakon o radu koje ljude, milione ljudi pretvara u robove. Zamisli da Cvetković, Labus, Dinkić ili Tadić usvajaju zakon o radu koje ljude pretvara u robove. Pa pazi, to bi došlo do neke pobune. Ali kad to uradi Vučić, a on ne mora lično, on to preko svojih ljudi, on kao ne zna, nije obavešten, nije informisan, on nije znao, on zagrli tamo neke ljude, zagrli zvezdinu zastavu, uloži neka sredstva upravnom odboru. No, to su te demagoške neke stvari. Auto ide dalje i ta fabrika, ja bih rekao, jedna fabrika naše ekonomske, privredne, na drugi način čitave smrti radi, to je da se ovaj pogubni ekonomski sistem uz pomoć SS jedinica, kao što su Krstić, kao što je ova Kori Udovički i svi ti koji dolaze, jeli, koji za ko zna gdje će sutra da budu, i tako dalje, sprovode, oni to sprovode vrlo pedantno, jer ovi naši balkanski da to rade, oni bi ne... A imaju i srca, ne, ali ima srca čovek, on bi negde rekao, pa ne mogu one ljude, ne mogu one ljude, to je za njih da precrtaju, ne znam, Telekom. Onda posle pojavi se, ne znam, Prokopijević ili ovaj, ne znam, Vuković, Đorđe i kažu, znate šta, interes naše privrede insistira radikalne rezove. Mi se nalazimo u ovako teškoj situaciji jer nismo hteli 14 godina da primenimo radikalne rezove. E, pazi, mi jedva da dajemo znake života od tog njihovog marionetskog. Nema rezova koji nisu probani na nama. Jeste, ali kaže, nisu dovoljno energično sprovedeni i sad oni kad sprovede, i onda neće da... Tako da ja mislim da ove mere kao zakon o radu koje obespravljuju ovo malo zaposleništvo imamo i ove mere siliđijskih naplata, pazi, duguješ nekom 5.000 dinara, nekom, ti sad uleti on i odnese ti televizor, nešto. Znači, sad imaš te elemente u zakonu koji čak to ne sankcionišu, one to ne preporučuju, ali daju mogućnost da ti neko naplati, neka i tako. Znači, mora da ti naplati, ovaj nađe nasilno rešenje. Ja mislim da mi ulazimo u samo dno latinoameričkog sistema i to će ovako funkcionisati. Ljudi, i pored sve propagande, suđenosti, vidjet će da tonemo, pogotovo će to videti ova srednja senji ovaj životni vek ljudi koji imaju, ljudi sa određenim iskustvom, gde omladine se ne bavi time, ženski pol se manje bavi, nažalost, politikom, više trpi posljedice od politike i ovaj konzervativni stari svoj istok koji se priklanja vlasti tradicionalno, i ljudi će sve više želeti da se bune. E sad, oni će preko tih štrajkova, imamo sad ovaj štrajk prosvete i tako dalje, oni će tu negde probijati tu blokadu, okupacionu, medijsku i ostalo, i sve više će doći do komešanja. Ovi će sa tim egzemplarnim zakonom o radu onda da menjaju ove koji se bune sa masom nezaposlenih, oni uvoze, ti možda radiš 2 sata ovde, sat tamo. To je faktički da ti imaš ljude koji jedva imaju za hleb i za cigare i za nešto, znaš, i oni će pokušati da to još funkcioniše jedno vreme, onda će oduzimati selektivnim akcijama 10% od svih zaposlenih, znaš, oduzme. Pazi, oni su prvo krenuli 20% preko 60.000. Međutim, to je ovaj viši srednji sloj kome uslovno ja prihvatam,
koji je osiromašenje, koji je malobrojan, naš je šaka jada i to daje malo prihoda. I on sa to vraća, neće to, nego ide 10% svim. Pa onaj koji ima 30.000 uzme i njemu 3.000, e, i onda će to, i onda će da pritiska i ova Popova mu dobro dođe. Pazi, ljudi koji se bune, oni uvek traže nekako inertno podršku države. Ako imaš Popova, elementarne nepogode, ba, ja nisam ulazio u ove teorije o Harpu, Barajevu, mada je moguće, pazi, ti sad imaš takve mente klimatske da možeš da utičeš na klimu. Možda će se jednog dana saznati zašto je baš ovde bio pojačan taj talas iznad Srbije i tako dalje. Ja ne mogu da idem toliko daleko. Profesor Radišić, pukovnik Radišić, doktor Radišić se bavi time i njegova teorija je da se smo svi svesno izloženi tim pritiscima. Ja se time ne bavim, ne znam, ali ne isključujem i taj moment. Ali, samo da vratim ovde. Bez neke, znači mi ćemo imati ogromnu masu pobune, ali koja neće biti dobro kanalisana. I tu završavam, baš što se mene tiče. Zadatak političkih stranaka, pokreta, opozicioni, koji su sada prilično slabi u defanzivi, jeste da iskoristi tu plimu, nažalost, ili jašiš i da usmerava te ljude da jačaju, da se udružuju, da razrađuju alternativne koncepte izlaza. Ja mislim, ne treba više trošiti reči i kritikovati ovaj koncept i ovu vladu za koju sem njenog članstva, jer oni imaju neko članstvo koje dobija lične koristi. Oni ovako razmišljaju, taj član SNS, sve je tačno što priča, ne znam, ovaj Komazec, Petrović, mi vidimo da se sve urušava. Ali ću ja u okviru toga i moje dete, zakon samoodržanja, kao član ili niži funkcioner SNS, da se izuzmem, dobit ću neke privilegije. Kao kapo u koncentracionom logoru. On vidi, bre, pobiše u Jasenovcu sve, ali on će da... E, ali i njih će biti sve manje. Tako da mi treba da ponudimo, pre svega, jednu alternativnu koncepciju, da se izborimo za neki prostor u nekim alternativnim medijima, da još postoji na nivou regionalno-lokalnih televizija i na sreću ovih medija gde smo ti ja sada, i da ako treba da pokrenemo i neke novine, da dalje unapređujemo vaš medij, da on preraste u radio koji nije samo na internetu, i to se može postići zajedničkim delovanjem, i da na taj način, mislim, negde postignemo neki optimum i spasimo zemlju dok još uvijek ima šta da se spasa. Da se spasa. Dragane, hvala ti lepo, mada lično mislim da ne bi trebalo kritikujemo vlast dok su poplave, nego tamo za jedno, dve, tri godine kad prođu posledice poplava, počnemo kritikujemo vlast u ovom sledećem mandatu. Kao što je svetska ekonomska kriza glavni krivac. Da, našu ekonomsku devastaciju. Svi su da si provalio, to je propaganda. Ali progutali su kjedera svi, kao nećemo sad. Ja ne kritikujem vlast u vezi poplava, zato što nemam uvide u to, ali kritikujem za makroekonomiju, budemo među nama. Jako je ovo najkatastrofalnija elementarna nepogoda. Ona je neposredno pogodila možda do 2% stanovništva naše zemlje. Znači, ipak je to, nažalost, mnogo je jedan promil, ali govorimo o makroekonomiji, dakle, to još uvek se odnosi na jedan manji deo populacije, mi ćemo imati negativne posljedice, ali to nije suština odpada. Dragane, hvala, Veki, puštaj neku muziku, sa vam sam ponos nekoliko minuta. Srbije. Snaga naroda. RS 361 5 361 pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije. Grdne poruke su stigle. Ajde da pročitam poruke, neću stići ništa drugo. Još jednom Stepojac i Veliki Crljini, potrebna pomoć u hrani i vodi. Dani.